imam tu izuzetnu čast, ja već duže vreme, evo, ne znam koliko dugo već radim moj podcast, ali znam da je 22. epizoda, ako se ne varam, po redu. 22. godine. 22. godine, konačno, čuli ste ovaj prepoznatljiv glas. Ljubo Bandović je preko puta mene. Ljubo, hvala ti mnogo što si došao. Drago mi da te vidim posle dužeg vremena. Da, nismo se videli baš dugo. Jedno vreme nisam ni znao gde si, šta si, šta radiš. Pa povukao sam se, eto tako. Pa kao i ti si se... Ma, hvala ti što si me zvao da se opet vidimo, da se ispričamo. Veruj mi, meni je velika čast i zadovoljstvo što si ovde i pre si gostavo na radiju i uvijek si bio ono veliki, ne samo kao glumčina, nego smo te uvijek poznavali kao velikog čoveka i nekoga ko nema dlake na jeziku, ko kaže ono što misli, pa neka se svet okrene na glavačke. I ja izuzetno cenim takve ljude. Mislim da ih je malo u ovom svetu, znaš. Ti si, baš ono kad smo pričali pre neki dan, kad smo se čuli, rekao si, pukli smo onog momenta, pokušat ću da te parafraziram, pukli smo onog momenta kada smo Assange ostavili na cedilu i nastavili da živimo kao naše živote, kao da se ništa nije dogodilo. Taj Assange, koliko god to neko shvatao ili ne, ne mislim da priznaju ljudi ili ne priznaju, mislim da više ne shvataju nego što... Pa daleko. Jeste, da. To je čovjek koji je žrtvovao zaista sebe i svoj život da bi otkrio neku istinu u ovom surovom svetu. I ne da bi tom istinom potro onoga o kome je ogolio istinu, nego da bi korigovao. Da. On je rekao, ubite demokratski zapadni sistem jer je pun korupcije. On je samo rekao, ljudi, ako nastavi, neće moći jednog dana, morat će eutanazija, nema više operacije. Da. Mene je sve to asociralo u stvari Assange i ta priča, jer sam imao prilike i zadovoljstvo i čast da igram Svetozara Miletića. Da, Darka Bajića u filmu Ime naroda. Pa sam istraživajući u stvari i sam počeo shvatim koliko nisam znao o tom čoveku. Nećemo sad da pričamo zašto nisam znao. Da. I zašto niko od nas nije znao, zašto u Beogradu na Dorćolu imaš uličicu od 200 kusur metara koja se zove Svetozar Miletić. I pre svega njegova ćerka i Jaša Tomić, kasnije njen muž i koliko progresivno za to vreme i opet su naišli na osuđivanje, na nešto što je van norme, na nešto što, kako ona može da nosi pantalone, kako može da jaše konje, da. Kako on može da je dovodi sa 6 godina u skupštinu da ona dete gleda, nije do momenta ni vrištala, nego je nešto njena frekvencija bila ta. I sad, zbog slobode izražavanja mišljenja u svom listu zastava, on je prvo, njemu je Milan Obrenović zabranio dolazak u Beograd. Pa su ga onda Ugarska skupština, uzeli su mu imunitet kao deputatu. Pa su podmetnuli neke dokaze, pa su ga onda uhapsili, pa su ga onda godinama, 7 godina su ga špricali. A on je za sve to vreme samo tražio da mu od petoro mrtve dece Slavnu, poslednju ćerkicu, donesu i sahrane ispred vaca da bi mogo da je pali sveću. Kako je strašna priča. I ti imaš sad 100 i nešto godina kasnije, imaš novog čoveka koji na svoj način, u svoje doba, svojim vokabularom, opet govori šta misli i čak li ne nudi kako da rešimo to, nego ljudi dajem na uvid da nešto sa ovim organizmom, tako je za ovim organizmom nešto opasno, nije u redu. Da. Nemoš ti to da kaže, kako ti to da kažeš? Pa on je rekao u ovom intervju, dobro, nije to zadnji intervju, to je jedan od intervjua, da je problem sistem, da nije problem ni zapad, ni istok, ni jedan čovek, nego sistem koji su oni uspešno svi izgradili, koji se sprovodi dan danas. Tako da ih je sve zapravo okrivio tim... Ja ne možemo sad nikakvo dobro na ljudskom nivou, prirodnom nivou, organskom nivou, ti uzgajaš parajaj, uzgajam krompir i sad ja tebi džak krompira za pola džaka paradaj, ne, mora da ide tamo. Da, da. I sistem, u stvari da štiti čoveka, on je postao samo onaj ko uzima najveću maržu u tom odnosu brak kao zajednica, kad je nastala, kao civilizowana zajednica, kad je nastala, ona je bila tako napravljena da je izvršni organ takođe sistem. Onog momenta kad je brak postao i to nešto što je suštinsko, što je obrazovanje, što pravi
ozbiljne ljude sutra, kad je postalo opasno po sistem, oni su ga, kako kažem, upitali su njegovo vre, to si taj, imaš veći procenat razvedenih nego venčajsa, kad neko kaže, mi smo 25 godina u braku, ti si znao, vau, to je danas apstrakovano nešto istrpeti, ne ono što ti drugi nameće, nešto što izabereš da istrpiš, to je sloboda, jer moraš nešto da trpiš. Ali pitanje je šta? Ja sad bavim se poslom koji jako volim i koji mi i dalje inspiriše i umreću kao glumac. Bez obzira što ja na setu i na pozorištu i ovamo i namo i među kolega i ljudima koji se bave pozorištem ili filmom, naiđeš na neke polutane, tako na neke samozadovoljne ili su tu zbog sebe, a ne zbog filmu. Onda, koja je moja vera u film kad bi mi oni tek tako poljuljali? A postoji nešto što bi te možda, kako da kažem, ne otrlo, sklonilo, gde bi ti sam sebe sklonio od toga što najviše voliš da radiš? Ne, zato što u postavci mog poziva, neću kažem profesije, nego poziva, nema ničeg ideološkog, nema ničeg ekonomskog, to je sušta potreba bila, da se izraziš, sušta potreba publike da čuje nečiji izraz i da ga vidi, sušta potreba onog koji dođe u pećinu pa ga ova pod vatrom pita dok deca spa, a kako ste? Sad ću te objasniti. Oni su trčali ovde, mi smo trčali ovde. Mislim, neka je potreba na ovom svetu. Ne može to da ušnira u mene. Tako je, ne može da ušnira u mene da se ja time prestane, deseti se dva, tri razočaravajuće projekta, znaš, dođeš kući, muka ti je ovo. A onda se desi jedan ili dva zaredom sa nekim klincima, sramota te pred njima, koliko znaju, koliko vole, koliko umeju, koliko služe tome svemu, koliko... Da, ali znaš zašto te pitam? Ja znam da je bilo zabranjeno u ovom veku, nedavno, pre godinu, dve, tri, ja sam sad izgubio zaista pojam u vremenu od kada je sve ovo sranje sa koronom, da je bila zabranjena predstava Branislava Nušića. Znaš? Da. I to je fakat, to je činjenica. I sad ja mogu da zamislim kako se osjeća glumac koji ne može da igra djelo Branislava Nušića u 21. veku. Znaš, po meni je to poraz i umetnosti. Vidio si kako poništavaju umetnost, gde se skulpture prekrivaju listovima polne organe, ne znam, raznih vajara i tako dalje. Kako mi to lažu? Dok se u isto vreme osuđuje, ne osuđuje, to jest promovi, ili već, ne znam, brani golotinja u nekom hramu, u crkvi, jer to one su se igrale. I možemo da gledamo na televiziji, mislim, i u novinama. Da, ali umetničko delo. Vidi kako je zanimljivo, šta god što kažemo svrstava nas na neku od strana. Da. I sad ljudi dok nas sad slušaju, verovatno malo da smrze, pa nas vole, pa nas smrze, pa nas vole, jer istina jeste i, a ne ili. Jeste, to je tačno. Znaš, o tome se radi. Ti mi pitaš kako se osjeća glumac koji nas je Vlada Jeftović učio. Osećanje i to, to su stanja. I ja to kao publika vidim u prve dve sekunde, e sad me zanima radnja. Da. Šta je radnja? Mi smo takođe kao kasta zaboravili da smo smešteni u zgradu 17. 18. vek su počele se prave zgrade, namenski prvo za opere i to, pa namenski su i pozorišta postala tu. Pozorište je bilo dve daske, dvoje buradi, neka zastava, neki cilindar, ovo ono. E, ali sad se to ne isplati, jer sve ovo što je iz političke fioke ili iz toga čemu pribegavaju ovi koji protestuju i tako dalje, potpuno je, kako kaže, zato je besmisleno, zato što je iz iste fioke. Da, znam, shvatam. Mislim da je revolucionarna borba protiv ovog sad monetarnog sistema sasvim drugo. Kad su mene zvali one šetnje, kad su bile krvave košulje, kako se već to zvalo, prvo pitam, hoćete sutra na posao da idete? Hoćemo. Nemojte me zovete, ljudi. Gubim vreme. Na nivou, dovedi sistem u pitanje. Da. Jer mi bez njega možemo. Ja ti zabavljam decu dok ti meni prišrafiš ovo, dok tvoja žena skuva ono, dok moja žena, ne znam, oslika ovo. Mi možemo bez to. Ne znam da li sistem bez nas i našeg poreza može. Pa ne može. Mi ne shvatamo našu stvarnu moć.
Nikad nismo ni shvatili. E, našu je opet lepa reč, zato što je ono, ideja o tome, o opštem dobru i o zajedničkom dobru i o zajedničkom cilju, takođe apstrakovana. Jeste. Kad smo bili klinci, igraš se ispred zgrade. Da. I sad nešto kreneš kamenjem, nešto s drugarima ovo ono, dođe komšija, pokaže, hoćeš da ti iščupam uši? Jeste. Ti sad mali molotovljev koktel da baci i da mu odeš tati na vrata, on će ti sad čekati, šta hoćeš ti? Šta ti mog sina, bre? Jeste. Znaš, ne, i onda su ljudi to iza svojih vrata, daj da imam, jer to me čini, a ne da. Ono što sam. I, e, to je neki utisak o tome, a odnos se zasniva na, jel imaš bre internet u sobi, imaš Sony, idi bre, nemoj me maltretirati. Da. Tako da ovo sve ništa nije nelogično. Da. Samo 10. epizoda, a prvu nismo ozbiljno shvatili. Ili žanjemo ono što smo posejali. Brate. Da, ali te neke nepatvorene i starije stvari od nas, kao što je umetnost. Da. U kojoj me nije pozvalo, ja sam se pozvao. Pa vidim da me to prigrlilo i muna me i neguje me. Ne verim to nikad, niti bilo ko možda me ideološki okrene protiv toga, kaže ovo. Takođe je vrlo upitno to društveno angažovano pozorište koje takođe ne da ima, kako kažem, da te probudi i da te upita, da. Nego te svrstava. Da. E sad ovaj koji je iz ove ekipe, on je super, evo ovi sad ćemo da mu oduzmemo ovo. To mi jako smeta. Ovo sad kad sam video Čajkovski, to mi... Ne, pa evo, ono što si ti malo pre naveo za Svetozara Miletića, to je poništavanje tog vremena. Tako je. Ovo danas je poništavanje ovog drugog vremena, civilizovanijeg. Da. Mislim, pod znacima navoda, naravno. Ali to poništavanje, kažem, može da razume samo onaj koga je doživeo. Znači, da Čajkovskog izbaciš, da izbaciš Dostojevskog, da izbaciš studente, pričam si. Da. Juče sam vidio to za studente, da izbaciš, pa ja sam onda rekao, što ne i Dmitrija Mendeljeva, zašto da, koriste njegovu periodni sistem elemenata, mislim, bez nje ne bi bilo druge industrijske revolucije, ne bi bilo treće, evo, hoće da najavljuju ulazak u četvrtu, Klaus Schwab otvorio ovde kancelariju, na tome, znaš, kako možemo da poništavamo neke stvari, hoće jedan dan učiti o planeti gde ne postoje Rusi, da. Znaš, mislim, vidim da je opasno. Znaš, izvini, moram nešto da kažem. Jako mi smeta u zadnje vreme što sam počeo mnogo da razmišljam kad govorim na YouTube-u. A nisam razmišljao u svojim emisijama koje sam radio 17 godina zapravo punih. Ne računam ovu godinu, ne radim. Dobro. Prošla mi godina, evo sad će mi još malo godišnjica. Pored toga što će mi i rođendan. Počeo sam sve više da razmišljam. Ako pričam o koroni, banovaće mi YouTube kanal. Ako pomenem Ruse, banovaće mi YouTube kanal. Ako pomenem ovo, jebote, zar nismo trebali da idemo ka nekoj slobodi, da možemo da se izrazimo. Znači, nije sve ni onako kako izgleda. Znaš, uglavnom se pokazalo da ništa nije onako kako izgleda. Bar to sam ja doživao na svom ličnom primjeru. Da, ali kako ti kažem, meni je... Samo nešto razmišljam kako da ti postavim pitanje i sve proračunavam u glavi, ja nisam političar, ja ne znam da kako liš. Da plivamo sad između dve vode? Kako da plivam? Ne mogu da plivam, ne znam da plivam. Sve te razumem. Da, to sam i tu gde jesam. Ajde ovako, jump cut, skačemo za 20 godina ti i ja u zatvoru i sa Assangeom. Gde si, maturi? Meni je to draže nego da... Pa i meni je draže da budem sa Sanžom. Sedim, ne znam, u Beogradu na vodi u stanu od 200.000 kvadrata, sedeo, zato što sam rekao nešto što se nekome sviđa, a ovima drugima se ne sviđa. Nabijem ih na i jedne i druge. Koji se to čovjek ikome ikada... Ali postoji ta neko kome se svima svidao? Pa sam Isus Hrist se nije svidao svima, mislim, je li tako? Ja ne znam. I isto su ga poništili. Pa ja poništiti, te će ga poništiti. I fizički ovako i onako. Da. Kako ti kažem, prvo kreće unižavanje. Da, znam. Znači, da bi mogo da te sagleda, on te unizi. Pa onda kad te unizi, onda sad može ti poništi, ako hoće. Može. Ali prvo, u zavisnosti koliko si jak, prvo kaže, vidi, ti, da ne bi bio poništen, ti moraš malo da se koriguješ. Ti kažeš, da, hoću, nema problema. Primer, imamo kod nas, jel? Da. Pobedili radikali, ovim rekli, vidi, da bi vi ostali u tim stolicama,
morate ovoliko. Da. Što je u stvari poruka svima nama, vi da. Koljači, vi decubice da. I ovo ono, morate ovakvu transformaciju da doživite od euroskeptika i fašista, postanete eurofanat i ovo ono, da bismo uopšte legitimitet tome daju ovi koji danas i dalje šetaju po ulicama. U tom momentu, i ti sad, kako da to ne nazoveš legitimnim? Da. Jer ti se pred očima dešava. Da, da. Drugo je to šta to znači i koliko te kao čoveka unižava, jer da. Nemaš vezane ti ruke. 90% naroda bude pod kreditima. Znam, ali kako ti kažem, meni je draže da budem pod kreditima, a možda, mislim, meni je žao porodice, kako to bi sam? E, to je to. Malo mi je žao porodice što trpi. Ta neka žrtva. Ali ako je meni porodica rekla, uz tebe smo. Da bome. Onda ja smatram sebe nepobedivim, jer oni onda moj duh ne mogu da slome. Da. Moj duh ne mogu da slome. Oni mogu mene da zabrane. Evo, ja nisam dao ni jedan jebeni intervju godinu dana. Niko me nije zvao nigde. Zvali me ovi momci, stvarno svaka im čast, hvala ekipi sportskog pozdrava i ovaj momak što radi isto jedan podcast, Tutor Up podcast. Ovo me je zvao da me pita. Niko više u životu nije pitao. I ja mogu bez intervjua. Ja ne patim od pojavljivanja i tako dalje. Ja ovo radim zato što smatram da je neki logičan sled. Time sam navikao da se bavim. Drugo, smatram da radim to koliko ja mogu najbolje da dam od sebe i da se borim da tim ljudima predočim zapravo jednu veliku opasnost koja se nadvila nad svima nama, a to je da se toliko, mi smo toliko već ispolarizovani, podeljeni, da je to više nemoguće vratiti, ali ja pokušavam da apelujem na zdrav razum. Verujem i dalje da može zdrav razum da pobedi. Da, ako se već izdajemo za određene hrišćane i za određene dobre ljude koji poste na Božić, na Vaskrs, na, nije bitno, za slavu, ovo, ja ne patim toliko od religije, ali gledam da budem dobar čovjek, onda ja smatram da bi onda ovi drugi trebali da budu još bolji. Da ne možemo da želimo jedni drugima smrt samo zato što različito mislimo. Znaš, ili se različito krstimo. Krstimo, ili smo druge boje, vere, nije bitno. Znači, mi uvijek ćemo naći neku razliku. Pa mi dostanemo sami među sobom, delit ćemo se stranački. Kad ne bude stranaka, delit ćemo se po brojima. Vi ste na parnom broju, vi ste na neparnoj strani. Znači, mi uvijek možemo naći zašto bi nekog mogli da mrzimo, naš zbog nečega. Da. A nikad nećemo naći razlog zašto bi nekog... Više, ljudi su prestali da veruju, izvini što skačem, ali to je povezano jako. Veruju dobrotu. Oni su napali onog divnog čoveka Mileta Stolara koji pravi kolevke za decu. Pa su njega... Da, jel se i to desilo? Pa nama se desilo. Gde on zarađuje od toga? Čekajte, znači mi više onda ne verujemo u dobrotu. Znači... Ja smatram da je potpuno neprirodna pozicija u koju nas ova civilizacija već duže vreme stavlja, a to je neki kult individualca. Sad su toliko svi različiti da su svi isti. Jesu. U stvari... I posebni, izvinim. U stvari... Ko salam. U stvari je pitanje plemena, ne porodice. Da, porodica da. Je krv, to ti pripada, neki su i osuđeni na to, yes. Neki su blagosloveni time, ali tvoj život je pitanje plemena, pitanje zajedničke vatre, zajedničke ideje, zajedničkog dobra, zajedničkog svega, u kome takođe si pozvan, samom činjenicom da su to, niko od njih te ne poziva, nego... Sama postavka toga te poziva da nešto istrpiš, da nešto od sebe oduzmeš, da nešto odćutiš, zarad opšteg većeg dobra. Ljudi se ne odriču danas svoje, kako kažem, svog auta, bre. Da. On će relaciju koju može da prepešači za 20 minuta ima da provedem u autu, bre, 45. Da, da. I komi šta može. A kako se stavljaju ta plemena, ja si primetio? Tako što se slažu sa svim onim stvarima s kojima, koje pleme kaže da je apsolutno naš ispravno. Pitanje toga. Sveto pismo. Da. Ima kod Sorrentina super kad Malković objasni Sharon Stone, kad ona kaže, ok, brakovi, ovo, ona kaže, znate kako? Koliko god da razumem, da vam ne prepričam svoju mladost i to. Biblija nije softver u koji možete da ga update-ujete. Tek tako. Postoje neke stvari koje nam dozvoljavaju da u okviru toga nešto prepoznamo, priznamo ono, ali još uvek očigledno nije vreme da se tako radikalne cepanje stranica toga desi. Pleme je nešto sasvim drugo. Zamisli sad ti kombi, neko ti kaže,
prodaje ti kombi i kaže, vidi, možete osmora da se vozite, ima osam volana, ima, jer to je sloboda. Da, svako, da svako svoje volanima, da, da. Ne, jedan je volan. E sad, zaboravili smo i da možemo usput da se dogovaramo ko je sled, a ti ne možeš, nukati, aj ti pa će on tvoju smenu. A šta si mislio, da idemo ipak ovuda? A? Ajde, slažemo se svi. Kaznili su nas već dva puta ljudi, aj malo srednju brzinu da smanjimo. Dobro, ja ovo mislim smo ovde da svratimo gužve. I ima drugi punkt. Ajmo, ima ona pumpa isto, super. Mislim, to je. Da. Ali je malo i teško stalno nešto nanovo dogovarati. Jeste. A ljudima je sad sve teško, jer opet taj isti sistem da. Ti prodaje na klik. Da. Gledaj, klinci, nema metodologije. Nema sad palo drvo preko puta, da li da ga kratim sekirom, da li da zovem nekog da ga guramo, da li da idem okolo preko livade, nego gde da kliknem, bre? Da, ako može sledeća slika. Jer ovo ostalo je za budale. Bre. Da, da, da. Pravi čovek kolevke, bre. Da. Za decu. Si buda. Još će sad i da zarađuje od toga, pa čekaj ko, nemojte da smo... Ne zarađuje čovjek sad i besplatno. Ma ne znam, radim. Nego će... Divan čovjek. Ti koji nemaju ple, nemaju ideju o toj vatri, nemaju s kim da se slažu, da. Kad oni se iz komšijama na kafi viđaju da bi znam. Im gorčala usta da ogovaraju da, nekoga, da budu bolji od nekog i tako dalje. Da se pohvala ako ništa drugo. Oni će da nađu sad i u ovom tvojom i mom razgovoru... Znam ja to. Pa ne, naravno. Samo što sam odavno prestao više da toliko obraćam pažnju, no. Iako ljudi misle da obraćam, ne, uopšte ne obraćam pažnju. Nedostatak sobstvenog života, to je tako. Ja jednostavno smatram da mi, ovako kako radimo, civilizacijski, mislim civilizacijski, ali ajde da uzem tu reč, iako ništa ovde više nije civilizacijski, ja ne vidim da se mi razlikujemo od pećinskog čoveka, osim što imamo tehnologiju. Mi smo i dalje pećinski ljudi, samo s tehnologijom. I Pećinskog bi više razumeo zato što je on na nekom nivou, više je vezan uz instinkt. Jeste, iskonsko nešto i onda bi postoji. Mu to kao kereći god, dobro, to ti se računa kao kereći god, nije to strašno da, kod tebe. Da. Kod nas je strašno. Da. Kod nas je strašno, mislim, da ja ne mogu sad... Slobodno pleć. Strašno je da ljudi su, to, misleći, ozbiljni ljudi, da su se toliko upecali na vokabular, način i postali drugi kraj štapa onoga protiv čega se bore. Jeste. Svi su izdali svoje uverenje. Svi su izdali sami sebe. A to najgore zaista. Jel ti smeta, bre, mural? Pogledaj ga prvo. Aha, on neće... Docrtaj mu šta pić za uši. Da. E to nešto znači. Jaje ne znači ništa, ostao si bez doručka. Da. Ali ovo nešto je smišljeno znači. Zato Banksy to kao. Da. Ja sam... Sina smo gledali film, zaspao sam. Mislim, gledao sam ga stoti put. Exit to the gift shop. Da. A noć pre toga sam gledao čovek koji je ukrao Banksy u Palestini kad je napravio grafiku. Sad je na HBO dostupan. Jesi vidio što je radio onaj zver? Ocekao je zid, 4 tone, odneo prodao. Banksy vrat prodao. Taj Banksy je izuzetno jedan inteligentan stvor, drugo, svaka mu čast što je uradio tako to. Je, tako jer njegov uradio. Cilj je upravo da tim Orka, svojim da. Delanjem obesmišljava ovo što je sad centar života i sve. Ti, neki festivali su bili kad smo bili mlađi, pa onda skupi ceo svet, ja se sećam, Alison iz Bostona, rediteljka. Ja onako po balkanski, šarmantan i polu raspoložen. Slobodno da približite. Ti si mi rekao date za večeras. Tu sam ja rekao kao egzaktnu, ne pitam te, vidimo se u 8. U 8 je sišla njena cimer, kada mi kaže kako ono nešto ne, da, ne, nije dobro ovo. Posle smo, bio je date jer videla je da nije to, nego je nešto drugo. Šta je bitno? Da su zubi beli i da je kosa čista. Da. Ne daj Bože da te odvoji lakat, brate. Neka forma, neka ono, kao prvi neki utisak. Ne. Da. A ovo je ispod, mamo. Sećaš se u vojsi, se tužio? Kako nisam. Ovo je kad otvori i kad vidi, to mora da je dugme na dugme, to mora da je ovoliko prsti od ovoga. Yes. Iza,
Može kilo heroina da držiš. Jeste. Niko neće zavući ruku iza. Samo da ti bude ono... Alo, ovo, kao, dugme na dugme, to. Do, meni je kaseta znači, bila puna pašteta i ovih sranja. Meni je bilo puno četkica, zove se kralo to. Zube nisam prao, ali sam zato ždrao. Sve sam ovaj duplo imao. E, kako izbio rat, tako sam počeo budem gladan. Znači, bukvalno sam osetio ponovo onu glad. Ja sam non-stop gladan sada. To je valjda navika, nešto što je ostalo od tih starih dana. Da, i pa i darvinovski kad gledaš ostalo ti je... To su pa... Ej, sećaš se korone kada je počela? Da, sećam se, dobro, sve mi je uzrala. Svi državnici na svetu, znači svi ono koji su dali izjavu, koji su izašli i svom narodu se obratili povodom, rat je reč. Da, da, da. Rat protiv nevidljivog neprijatelja. Da, da, sećam se toga. Ja verujem, i zato se valjda i bavim ovom umetnošću, i zato kopam po sebi i tražim nove. Ja verujem da kad na nesvesnom nivou, na nivou hemijskih procesa u organizmu, kad čuje organizam rat, ima posebno podešavanje. Jeste, jeste. Drugačije, drugačije bre, djelo je. Sad si rekao, odmah gladnim je. Ma lučim bre, drugu hemiju bre, svi, kakav, nema dopamina, nestašica, gotovo, sve je otešlo. I kritičko mišljenje, ćao. Da, gotovo. Ovo što je mainstream mišljenje, to ćemo prihvatiti, sve ono što ne upituje to mišljenje. Da. Niko, recimo Novak, da, aj da, ti ovo što si ustao, brate, svaka čast izašao iz studija. Bre. Ja ne smijem da mislim. Ja nisam rekao protiv ovih ništa. Da. Ja sam ostavio pravo da ovi koji neće, imaju pravo da neće. Da. Šta ćete vi da im propišete kao sankcije, dobit će na poslu, ne znam šta, ovo ono. Da. On, ne, opet, ako me neko pita, razmišljat ću da. O tom. Ali civilizacijsko je pravo, bre, da nešto nećeš. Tačno. Jer sad ovim ti počinješ da gajiš novu hordu koji iz fazona. Da, da, da. Evo neću ni ja. Jeste. I šta? Ali ova horda koju si pomenuo, postoji ta horda koja mora, oni su naterali ljude da izaberu stranu. Vidim da moraš da biraš stranu. Ne. A možeš da budeš samo protiv rata. I recimo ja ne volim rat, bio sam u njemu. I bio je moj burazir. I si živi. Ja nisam za rat. I volao bi da ratovi ne postoje. Ja lično bi sve te ljude koji vole rat, one koji prave ratove zapravo, koji prave, ne govorimo o žrtvama rata. Žrtve rata su oni koji učestvuju u ratu. Govorimo o svim onima. Znači, koji hoće rat, voli, ratujete ili taktizirate, kako god, rat ne znači samo napad. Tako je. Naš rat je i kad ja tebe okružim ljubav sa pet mojih ortaka. Da. A ti onda mene treseš u glavuđu. Da bi se odbranio. Ma rati rat. Kad ugasim svetla, legne da spavam i još nisam zaspao, nego sam da smislim šta ću sutra. Pa to je, sve je rat. Znaš, to je... Znaš, što se ne okupe, brate, što ne igraju Call of Duty, gledajte futbol, jebi ga na male goliće, nemam pojma. Mi znalo se u naše vreme kako se merilo i veština, yes, yes. I snaga, i ovo... Ovaj, brate, znaš, nego kao sve preko naroda, a onda narod ne shvata, niko ne želi da stavi prst na čelo, zato što je tako teže. Nego da. Sad, oni su, mediji su krivi. Znači, ja sam još veliki je rekao da su mediji absolutno najveći, apsolutno, kako je to rekao, stvoritelji, ja ću uzeti tu reč, stvoritelji ratova. Znači, da su oni drugačije reagovali, ratova ne bi bilo. Znači, oni su krivi. Ja verujem takođe da u toj slobodnoj zemlji je neko morao da iz nekog, sa neke više instance odobri karikaturu Muhameda. Da. Da. Ništa nije slučajno. Apsolutno. Sad već ulazimo u zonu teorije zavere i ovo... Pa nije to teorija zavere. Nego je činjenično stanje. Šta kao sloboda? Činjenično stanje. Pa koje, mislim, nemojmo se zanosimo. Drugo, u ovom momentu vode se još neki ratovi. Nisam primetio da imamo samilost prema sirijskim... Nigericima. Iz Jemena ljudim iz Jemena, Afganistancima i tako dalje, znaš, nisam primetio. Da ljudi nisu ljudi, nemaju. E da, to je isto meni zanimljivo, kako se to podvuklo nekako usput. Ljudsko pravo i ljudsko dostojanstvo. Da. Koliko se razlikuju i koliko su od različitog materijala, različito služe i sve ostalo. Zamenili su jedno s drugim. Jeste. Znači, ti si... Da, ono, ponudio svoje ljudsko dostojanstvo za neko ljudsko pravo, da, koje opet ne možeš, da, u zavisnosti u kojoj si zemlji, ne možeš da, ono, ostvariš,
manje ili više, jer šta će ti dostojanstvo? Da. A to je jedino što imamo. Svi, svi koji su nešto, od ne znam, Bob Marley, yes. Diana, JFK, svi koji su bili na korak da ih razobliče, da nekako ih ogole i da kažu u redu, neću ti ništa, nego čoveče, bolestan si, svi su nestali tako u nekim nerazjašnjenim okolnostima. Da. Sad čekaj, jedva čekam film sa Tom Cruise-om gde on ono, pobije, ne znam koliko Rusa i pobedi, opet mislim, pravda pobedi. U ovom drugom delu Top Gun-a. Ne, ali ne, to bi stvarno bilo nemoguće, mislim. Ne, jezivo je, na šta me najviše nevira u cijeloj ovoj priči, ja zaista se ne stavljam ni na čiju stranu, a opet ne mogu da stvari posmatram jednostavno, jer radeći toliko dugo u medijima, bilo bi zaista naivno s moje strane, kad bih gledao stvari samo onako kako ih prikazuje BBC, CNN, i tako dalje, Russia Today, na kraju krajeva. Šta god, bilo koja strana, da. Bio bi zaista naivan. Tako da znam da je tu sve mnogo dublje i da ono što mi vidimo je zapravo jedna iluzija koju oni žele da mi vidimo. Da. Ono što se zapravo stvarno događa, to mi ne možemo da vidimo. Hmm. A to je ono što mene uvijek zanimalo, ta metafizika svega. Da. E, zato što me zanimala metafizika svega, ja zato sam najbolje, razumeš? Zato što ja stalno ulazim u metafiziku svega. Pa da, zato što mene zanima, znaš, kad se ljubav pojavi, mene ne zanima samo, znaš, evo nisam te pitao, a pitaću te, uvijek to zaboravim da pitam, a dolaze mi stvarno ono, jaki gosti i uvijek mi zameraju, kaže, jebi ga, nisi ga pitao, kaže, samo nešto si ozbiljio, uvijek govore kako sam ja ogorčen. Ja uopšte nisam ogorčen. Ja samo smatram da nije vrijeme da se stalno šašavim. Ja kad imam nastup stand-up, mada ih nemam više, godine po dana nemam ni ja. Ko će mene zove, imaju sad ovaj, vrate, evo ih nastupaju, sve prave forice, mnogo su zanimljivi likovi, idite, kupite karte za njih. Tada zasmijevam ljude. Ovo što ja radim, ja želim da čujem tvoje razmišljenje, Ljubino razmišljenje, Kalenićevo, evo, stigla mi poruka posle Kalenića, ja ti sledeći Željko Mitrović. Pa kako ne? To mi je spisak. Kalinić pa Željko Mitrović. Ne, fascinira me što čitaš te poruke. Pa a zato što ja kao hoću da ispoštujem te ljude, a zapravo sam sam sebi naneo velike rane s tim čitanjem, evo to. Počeli su bili u klinci u jednom momentu, jer sam na par setova, ne znam, digo scenoga, nešto je bila neka nepravda ili nešto neprofesionalno, do te mere da je proizvelo iz mene... Jebi ga, ja sam 3600 kubika, mislim, da. Ja kad viknem malo se jače. I sad počela neka priča kao, u ljuba zajeba, znaš, preke ovo. Ja sam onda, je prvo, neki prvi taj period bio su zvan, nije, bre, deco, da, mislim, mene samo nervira da. To i to, ali normalno sam. Posle shvatim, more jesam, bre, zajeba. Zajeba sam, što da nisam. To, onda si, znaš, onda da. Si se rasteretio ideje da... sve mora, kako ti kažem, da sve mora da ispoštuješ. Yes. Ti si ga već ispoštovao što svoju potrebu da nešto kažeš, da nešto upitaš, da ovo da ono, si javno izložio te. Već poštovanje prema onome koje je kliknuo da te sluša. Šta ga poštuješ, to ti je pisao. Nek ti piše, brate. Da. Evo prišao Neša Nenadović, pokojni, da, pričao pokojni. Kako je posle, ne znam, Boška Buhi, kad je dete bio glumac, kaže, zamislite, dođete kući iz škole i sačeka vas 190 pisama. Moja dvotrogodišnja ideja da odgovorim na svako pismo me je koštala za malo, znaš. Da, da. Aj, to nisu ova angažovana pisma, što si ovo, što si ono, sram te bilo, sram te bilo. Pa ne, ja nisam želeo da ispadnem kao nadobudni neki tamo Darko, koji kao sad glumi da je nešto, znaš, više od običnog čoveka. Čekaj, naš, jer ti, jer ti bitno, sam, a jel ti bitno, znaš. Ko šta misli o tebi? Pa dobro, bitno mi je ko. Ja, ove ljude ne znam ko su. Ne. Pa samim tim, on sintaksom svojom rečenjem, značenjem, on kaže ko je. Sam bio sa zona par puta u životu, ne, samo nemoj ti da me grliš i da me ljubiš, pusti, bilo je bolje kad se mi mrze. Neću, kako je prepoznavanje od tebe, bre. Neki drugi, da. Koje nisi ni sanjao, dođu pa ti sami kažu, brate, ti nešto, to je nešto drugo. Da. Da, masa stvari nam se desi kao akcija prema nama. A mi stalno nešto hoćemo, mi nešto, mi da, nešto, da. Mi nešto. Mislim, izvini, za, ne, upravo nego upadaš u kolotečinu koja je samo sve brža i brža dok je ono nam.
Ba sad sam, kakvi sad sam, ništa, ja sam ne, toga pratio ko, manijakalno. Sada, ovaj, ne, tu i tamo pogledam, ako vidim neki komentar, da li je dobar, više sam prestao da, ovaj, brišem samo uvrede, kako ti kažem. Ma ne, ne briš. Glupo je da vređaš ne nekoga, evo te, znaš, ono, mada ne, je treba brišem ništa. Meni više stavio. Govori o tebi ako vidim uvredu na koju nisi odgovorio, nego obrisam post. Da. A na nešto konstruktivno, što je možda i kritika, si dao vremena nekome da odgovori. Znači, i tu nije ili da. Čitaj ili ne čitaj, nego i to zahteva vreme, bavljenje. Jeste, i to je tako. Ti selektuješ, ovaj bre nije, uopšte ne, ne, ne otvaraš da. Ni u prevozu svakom vrata da... Da, jeste, jeste. Nego... Ja sam zapravo jako miroljubiv čovjek, samo što sam eksplozivan i temperamentan. I ne trpim nepravdu. Kakva god ona daje, kome god da se dešava. Da. Znači, mene ne zanima kog si ti opredeljenja, za koju si stranku, šta si ti. Ja ne volim nepravdu. Znaš, ja gledam to tako. Tako sam vaspitan i ja ne mogu sebe da menjam, jebi ga. Samo je pitanje sad da se mi, što kažu ono da je vrhunac filozofije, da posmatra život iz druge ovaj, filozofije, iz tuđe. Da. Znači da probam sad da se stavim u tvoju kožu i da razumem tvoje postupke i da probam da razumem šta je za tebe nepravda, moralni, da. Vertikali i to. Svako ima prava na to. I to je svako tačno. Ima prava da to ne osvesti u sebi, da ne razmišlja o tome, da boli ovo, da gazi preko mrtvih, da ovo, da ono. Utopijski je želeti da poboljšaš svet. Da, ovo to je ostalo. Ovo je super pozicija da neko ima opciju, ja. Da. Ali valjda smo veliki momci više. Da, ono, da, da. Ti imaš porodicu, bre, možda strah, mislim, znaš. Da, da. Nečija opcija da klikne na to ili ne, je već sama činjenica da si ti dostupan sa svojim mišljenjem, sa svojim stavom i svojom. Ko se zakači, zakači će se. Da, sad da. Imam par, ili par hiljada, ili par, znaš, fanova koji, znaš, ali ti, ja kajem, ljudi, to je samo nivo frekvencije na kojoj smo možda i vi i ja gajeni. Da. Ili trenutno. Iste zvukove. Čak i trenutno. Čak i trenutno. Mi se trenutno. Sve je vrlo promenjivo. Jasne. U životu, to sam već negde pričao, kao Partizan zvezda, to je da. Stav. Da. A to kao ovo, to, mi služimo jedni drugima da bi, čekaj bre da probam tog zrikavca bre. Da. Jedete vi 2,5 milijarde koliko vas ima, daj da ga probam ja. Da. Pa ću ga pljunem ako mi se ne sviđa. Mislim, da. A legitimno je da kažem, ne, samo pomisao na to hoću da povratim. Jasne. Nema priče. Slušam ovoga, često ga sad citiram u zadnjih dva podcasta, ja sam ga prošli put video. Sandu Guru, ima neki Instagram profil, izuzetan lik. Dobro. Modern filozof, indijacije, modern mudrac, kako ti objasnim, on živi život potpuno drugačije, vidi, iz njega bre izbija jedna blagost i jedna velika mudrost, ono što on priča, i baš priča vezano za te stvari, kaže, često čujem bad guys, good guys u vestima, kaže, nema bad guys, good guys, ima percepcija, jer kaže, i loš čovjek smatra da je dobar. Tako je. I on smatra da radi dobru stvar. Tako, tako da to je ta glupa podela, kaže, moramo da se oslobodimo toga, jer sve je stvar trenutnog posmatranja, odnosno ugla iz kog posmatramo stvari. Da, a pretpostavljam, i evo zato te sad pitam, pošto ne znam da je guru, to, ti kažeš izbija iz njega neka mudrost, ovo ono, šta bi objedinilo sve to što izbija iz njega? Mir. Pa on je, da, smiren jako, i smeje se. On igra i golf. On nije od onih koji sede u hramu ceo dan kako mi zamišljamo. I što je takođe u redu. Čak je rekao, nemojte razmišljati stalno o Bogu, jer to vas odvraća, kaže, sa vaše svesti i onoga, znaš, on čak priča čovjek vrlo, da sam ja shvatio da se ta logika i moja logika negde poklapaju. Absolut. Neko će reći, a budala, imaš ti ovog našeg sveštenika, slušaj ti njega, on šta kaže, neko će reći imaš ovoga, neko će reći imaš rabina, neko će reći, ali meni je okej to što sam ja čuo. Zvuči mi nekako u skladu sa mnom. Razumem ga, na moje frekvencije. Da, frekvencije, apsolutno. Otprilike masa njih, tih pametnih i ono, dobrih ljudi, ti objasne nešto što ti godinama pokušavaš da formulišeš u sebi. I on dođe ovako. I on to uvijek, Lane Gutović je to umeo, brate. I Rale Milenković ume da mi. Rale mi u jednoj rečenici objasni ceo život, jebot. Ili mi da knjigu sa 15 strana, kakva je ta knjiga, pa pročitaću je sad. Uzmi ovo.
Ja pročitam. To je to, tačno ono što sam tražio. Znaš, od malo reči. Ja nekada puno pričam, a malo kažem zapravo. Dobro, da, svi to što bi rekli... Malo pričam, a glupije. Stari glumci koji su nas učili kako na sceni kad imaš veliku ulogu i velike komade teksta i to. Sine, kenješ, pa kažeš. Da. Pa onda kenješ, pa kažeš. A to što kažeš, dogovoriš s rediteljem... Šta su punktovi toga? Da. Ovo je sve priprema za to i... Da, uvod. Pa kao u stand-up komediji. Imaš nešto oko tog, kao, kako kažu oni, punchline-a, odnosno te glavne stvari. Znači, mora da krene, kao dete nikad nisam bio sportski tip, da bi se završilo na kraju i tako ja zakucam. Da. A možda završi i potpuno obrnuto. Nisam rekao koš. Da. Nažalost, eto, poništili su mi neke drage stand-up komičare, neki mi vise tu na zidu, Louis C.K. je jedan od njih, Dave Chappelle je drugi, i tako dalje, i tako dalje. Ja sam i dalje fasciniran ovom. Ovaj? Pa ovo Prior je... Prior i Carlin, po meni. Da. Mada mi je teško da izaberem, jer ima još tu njih. I Bill Hicks, na primjer, mi je... Mladi umro i nije stigo još tu da mi, ali ovo... Da, ne, ovo je potpuno... To je komedija za mene, vrhunac komedije. Oslobođenje, kad ono... Jasno. Kaže, kako si poleteo, brate, ne znam, gledao sam Prajera i jedno sam provalio da mora se držim za krevet. Ja gledam, ja kad god imam stand-up, gledam njega pre toga, da me digne, jer on, imaš utisak tada kad dođeš na scenu, pred tim ljudima da si ti Prajer, znaš to, loženje naš. Da, i sad tehnički, ja sam nekoliko njegovih pogledao, tehnički on ima taj, on kad izađe na scenu, niti je iznad, niti je ispod publike, niti se pajta s njima da ga zavole, nego desite šta ste sad, ej, gledao sam neki dan, ona priča mi o gazeli, šta ima novo, brate, jesi dva geparda gledali gazeli, jesu dovoljno daleko, nisu, nema veze, ajde se rastavimo malo. A majmon? I kaže, da, vidiš zec, vidiš medveda u zoološkom vrtu koji ovo radi, ti si suzano, jao, meda, pleše, sladake. Onda odeš na safari, otvoriš prozor, neki zec izviri iz grma i radi... Ljubavi, zatvori prozor. Ljubavi, molim te, zatvori prozor. Ali ti primećuješ da njegova komedija je oslobođena političke korektnosti i tih sranja koje danas ti mora paziš. Jer neka blog spisateljica će te oplesti i onda ćeš izaći svuda i to je to, kao ti završi karijeru. John Cleese pre 5-6 godina, druga priča. Ona njegova rečenica tipa politička korektnost ubija sve što je duhovito, sami tim duhovno, sami tim duševno, sami tim ljudski. Jeste. Jes, pa šta radio Monty Python? Eto, uzmemo te velikane, Monty Pythonovci. Ko si ti, ja sam tvoj kralj, nisam ja glasala za tebe. Jeste, a zamisli ti s čime se oni zabavali u to vreme. De Valen, sećaš se De Valen? Da, kako ne. Sedi tamo ko ti, pije viski, puši i rastura. Rastura čovjek. Ali uzme kanarinca kao simbol nečega i onda eksplodira kanarinca. Jeste. Benny Hill recimo nije bio ne, klovn. Jeste, on je klovn, da. To je gag, to je nešto drugo. Druga vrsta komedije je također legitimna i ume da mi bude smešna, ali ova neka druga komedija kao način mišljenja. Eddie Izzarda ja volim. A, Eddie Izzarda. Da. Sam gledao uživo. Nisam uživo, ali sam na to što ima na netu da se, što je dostupno. I on ima neko to kao ide... S tim što on pliva u tim nekim, znaš, ti i ja odemo na vulkanska ostrava, a on ipak ode malo na Maldive, jer tamo nema tih buba. Ima Ricky Gervais, isti fazon kako je mnogo bogat i imućan, i eto, kao došao je večeras, kao... Da, ne, nje... Ja mnogo pomožem. Ricky je posebno priča, da, pogotovo sa ovom dvojicom ostalih. Jeste. Idiot Brod. Da, jao Bože. Zašto to nema tako nešto kod nas? Ja sam se trebno naprim to, tu varijantu, Idiot Abroad. Ne može dok li si Niša Pavić i njegova žena Ljiljana Pavić kao konsultant na scenariju. Kom scenariju? Čekaj, prijatelj, vidi dramaturgiju. Evo, ja gledam to. Došao ujka, koji ujka, moj ujka, tvoj ujka, moj ujka. Moj ujka, jebote, pa to tekst. Došao sam da ti donesem pare, kakve pare? A da, to je fora, mi nije ispričao jedan od tvojih kolega, zašto je to tako? Da bi se snimilo 687 epizoda prve sezone i da bi se uzela veća lova. I onda se produžava to sranje. A ima nešto što se, valjda, u pisanju scenarija za serije uči na akademiji, a to je...
povremeno ili stalno podsjećanje publike na ono što je bilo. Pa samo to, mislim, to je radio. To je radio, jevo te. Ovo, danas sam, ili sinoć, posle snimanja smo pričali, ovi naši veliki od kojih smo mi učili, da, i autori i glumci, oni su u 50-ih, 60-ih, kad je nastajalo to kao industrija televizijska, filmska, pa i u pozorištu ranije pre toga, imali su za zadatak i da edukuju publiku da gleda igrani sadržaj. Sad se publika rađa već sa genom za igrani sadržaj i dramaturgija hoće sama da ide dalje. Meni kad kaže neko, da, super je, nego baba to ne razusedi kući i ne razume. Nek zove unuka, bre, baba, da joj objasni. Bre. Da. Neću, ja se bavim babom. Za unuka radim. Tako da, iz najbolje namere ti imaš konstantno neko zastajkivanje i vučenje u nas, nemoj da ne razumeju nešto, pa šta ako ne razumeju? Pa dobro, mislim, kapirat će vremenom. Nismo ni mi svi razumeli sve što smo gledali kao klinci, pa smo kasnije shvatili, pa sam ponovo neke stvari gledao. Ja Kubricka nisam mogao do 20 nekih. Nisam ni ja mogao, ja sam gledao i slagao bi te kad bi ti rekao da sam kao klinac obožavao Kubricka. Da, nisam, brate. Da. Recimo, blues, rock'n'roll, ovo, yes. Meni Deep Purple, ja to nemam. Jednostavno, oko malo, nije ta frekvencija. Moja frekvencija je Charlie Patton, 42. Memphis, garaža, prozukla gitara, pa do AC/DC-a, Zeppelin, nekad da. Pitaju ono, svetsko pitanje, Stonesi ili Beatlesi, Zeppelini. Ali da. Onda opet imaš nekog umišljenog umetnika koji tako što duži šalto veći umetnik, koji krene da ti objašnjava da su Cepelini kao i AC/DC, da je to u stvari obzor je heavy metala. Druže, a što vole svira? Ne sviram ni jedan instrument, ali vidi. A zna. Slušaš heavy metal i čuješ skale, koje su između strofa ovoga onoga i vidiš da je muzika na tome, na skali, na Mendeljevom sistemu. Da. Čuš AC/DC, ti nijedan Angusov solo nije skala, nego je čisti jebeni blues. Da. Ali moramo da napustimo blues. Ja kao bivši punker priznam da je tako. Bra. I sadašnji je. Mislim, ja nisam od onih, slušam sve što je lepo. Ali najviše mrzim... Sve što me radi, bre, slušaj. Ali mrzimo, i to je tačno, ja slušam i džez sada, kako sam stavio, sve više džeza slušam. I džeja. Smiruje me. To što je Cune kad zapeva, pa to je... Pa ja pevam sandi dok radim dizajn. Eto, viš. Kafu mi draga iz peci, baš kao da je dušo za tebe nekada sa zaboravim. Ali ne klepeći nam. Jes, ali punk verziju. Hoće da kažem, to je ta klasna jedna podela koja te kao svrstava, ovde te svrstava u intelektualni nivo, ovde te svrstava u jedan ruralni nivo, da se tako izrazim, što mi jako smeta. Da. Evo, moram da priznam nešto, kad sam došao u Beograd 94. da studiram, izvinjam što ste pekli, došao sam da studiram u Beograd, što veli onaj, opilate svjetla Velegrada. Ima i McDonald's, brate, ima i diskoteka, ima i ovo i ono. Nije da Vranje ne, ali, znaš, McDonald's ne. Ja sam, evo, priznajem, prvo u Zvezdu išao, pa ka tamo. Zadovoljim to što je Zvezda u meni, evo, onda idem na akademiju, sam pređem u ulicu. Dobro, to su preko puta, da. Stigneš ni da se preladiš, ako si znao. Mislim, zašto ili kad može i je? Dobro, ja nisam. Što onaj čiča što čuva ovce tamo, da pročita nešto, a da nisu novine. Da. Ili onaj što je danas kopao nju, ajde, spremanje. Da. Lak, košulja, pozorište, izložba, koncert. To je kao isključeno, to je kao isključena opcija. Jedno ne isključuje. Dobro, ja nisam išao u Zvezdu, ne mogu da kažem. Ne, ali pozdravljam tu varijantu da, zašto je to našo. Jer možda sam u Zvezdu išao zbog neke ribe. I to je tako. A ovamo na kraju išao da malo ušutam. Da. Ono, da sebe zadovoljim. Mislim, ne znam. Bila je neka, to nije kritika serije, ali je neka sociološkinja, recimo u Ninu ili u Vremenu i tako dalje, ozbiljan tekst je bio, upravo o tome kako te društvo i sistem i sve ovo tera da se odrediš. Pa čak i oko najbanalnijih stvari. Ne znam da li znaš, prvi serijal Vojne akademije serije je napisan po istinitim pričama koje su se od pitomaca dešavale tamo. Nisu svi oni bili u istoj klasi, ali su ih recimo stavili tu da bi bili zajedno u seriji. Zaista je, ovo što Boki Perić igra recimo u seriji, zaista je dečko sa juga bio jedan od najboljih matematičara ikad na toj akademiji. I posle postao ozbiljan oficir sa službom pri vojsci. Da.
aj daj ode brez nedeljom. Zašto jedno potire drugo? Da, da, da. Uzmi ove bajker klubove. Jes. Mi, kako se to zove, ikonografiju o tome znamo iz nešto američkih filmov, pa su to sve nešto bad guys i pa ovo. Ja sam vodio program za njih. Ozbiljni, bre, inženjeri, advokati, lekari, profesori, bre, koji imaju tu pasiju da malo motorom. Pasija, da, bukvalno to. To je mi luft. Okupe se, jedu pasu i vode motore, tu se baca roštilj, dune se tu i tamo, ali to su ljudi koji u ponedeljak, otvorila mi se vrata, doće mi gosti, u ponedeljak kako se odlaze uredno na posao, znaš, ono, i ja sam radio, stvarno sam, ono, vodio ispod programu, gomilu puta, ono. Tako je. Meni je to sasvim u redu, bre, čovek ako nešto radi, treba da radi. Što kaže, Bukovski, nađi ono što voliš i kako... Dozvoli mu da te ubije. Dozvoli mu da te ubije. Dobro, on je ubio... Jer samo ta smrt je smislena. Jest. Znaš, i eto, i to foliranje oko Bukovskog isto. Ne, znaš šta, počeo sam da primećujem, ide mi na nerve to foliranje i to ću ponavljati dok god nestanu više ti likovi foliranti. Znaš, oni samo slušaju Johnnya Casha, oni gledaju iransku kinematografiju, jesi vidio korejsku kako je do jaja, oni čitaju neobjavljene rumunske romane i tako dalje. A ovamo sediš i gledaš po ceo dan jebeni Pink, ispiraš moza sa Zadrugom i meni pričaš kako ne gledaš. Drugo, meni nije bitno, ja te ne osuđujem što ti gledaš Zadrugu. Ti gledaj ako ti se gleda. Znaš, meni apsolutno to ne znači u pogledu toga moje procene da li je neko dobar čovjek ili nije. Nego ono što, da, bre, znaš, ne, meni je to nebitno, svako gradi nešto, jebote, zašto bih ja osuđivao? Ja sam kao klinac bio površan, pa sam tako delio ljude, razumeš, ono, sećam se kad smo bili klinci debili, pa sam čekivali one koji idu na poselo na kališ, jebiga, jer smo bili stoka, kako to objasnim? Ja sam bio sam klinac, jebote, nije opravdanje to bio sam klinac, trebao je da ja znam moj čale, ubio bi me, ali nije znao. Recimo, dobro, možda si živeo u gradu koji je... koji ima za zadatak da bude urban i yes. prihvata one koji su urbani. Ja sam živio u tom Vranju i od malena sam, a i kad sam došao u Beograd, pa sam krenuo na svadbe da idem, svi igraju dva levo, jedno desno. Mislim, ja nikad, ja dana kulturno-umetničko društvo nemam, znam sedam kola da odigram, jer to je dole standard. A onda sam gledao na svadbama kako taj isti naš kućni prijatelj, po nekom turskom starom običaju, jer trubači su došli, prošlo je 11, e sad ide potpuna dekonstrukcija svega, peškir, marama gore, na kolena, prinosi mu se kocka šećera. Doktor, bre, profesor, i kod njega se čeka red u dobu zdravlja. Ništa ga manje ne čini doktorom i profesorom, to što on kaže, daj mi onu ne znam koju, i daj da prostrem peškir ko ono nekad, i ovo i ono, mislim, e sad bi neko sedeo sa strane telefonom, bi ga, evo, kod koga se vi lečite, mislim, svi sad imaju oružje protiv svakoga. Jeste. Pa ti uđi u browser, brate, možete... Pa zato što društvene mreže su te, razumiješ to. Znači, ako izađeš iz tog sranja, iz te začarane, odnosno to vrzino kola, shvatiš da postoji život i da te boli dupe, bre, pa ne živiš ti iza njih, niti živi iko iza koga, živiš svoj život. Da. I to je to. I dragoceni momenti, sećam se, to je 2014. recimo, Olja me zove Utisak nedelje. Tema su, ja već ovako iz slušalice, kao ja Utisku nedelje. Tema su reality, naravno i njen poriv da me pozove je izvučena iz konteksta jedna rečenica iz mog nekog intervjua iz novinama, gde ja kažem, ma to je bre, najniži oblik televizijske produkcije, ona mene zove kao eksplicitnog predstavnika da se to zabrani. Kao, on pogrešno me protumačila, očigledno. Da. Gosti smo Draža Petrović, Nena Čanak, bivši učesnik ovoga, pa mi producent na ulazu kaže, ne, Vido Čanka. Kažem, ja hoću ovamo da čujem sve na desno uvo, ne čujem na levo. Ne, Vido Čanka. Znaš koliko je dvoplana bilo gde, ja sam mislio za nama. Ali ne bi to je njihovo. I profesor, izvinjavam se, moje nevaspitanje i glupost, profesor, doktor, psiholog, psihijatar, psihoterapeut, znam da je Pančevac. Ide priča i ona sad na kraju. Reality da ili ne? Ne. Reality da ili ne? Da.
Kažem, čekaj bre, imaš daljinski, imaš baterije. Da. A ja pričam o tome kako da ga oporezujemo i kako da ga zabranimo za određene slojeve društva. Mislim, zabranimo, da ga učinimo manje dostupno. I da ga ograničimo u eksplicitnosti, u gluposti, banalnosti i to. Pa što znači zabraniti? To je ono što smo pričali. Ja nisam za te fašističke varijante zabranjivanja. Ja nisam, evo, kakve... E, ali ovo što, izvini, samo završim, znači to stavljanje u kalup i potreba da nešto nazovemo nekim imenom, da. Olja je smatrala da sam ja jedini tu sad predstavnik koji će da kaže dobro je zabraniti, pobiti da. I ovo. Pa dobro, to je to. Tako kad pozivaš isto mišljenike stalno, da bi klimali svi glavama. Da, da. Ali ja nisam ni za kakvu zabranu. Ja sam to 1000 puta rekao u programu. Ja nisam da se zabrani ni Informer, ni bilo koja novina, ni televizija, zato što smatram da sve treba da postoji. I da ti imaš izbor da gledaš. Ali znaš šta je problem? Problem je što smo mi doživjeli jedno moralno, spiritualno, duhovno, religijsko, ljudsko, civilizacijsko posrnuće i mi ne možemo da se povratimo, ne možemo da dođemo sebi. Ovi koji prave taj program, prave ga zato što to neko traži jebeno, a ne zato što, znaš, kao oni to traže, pa su oni kao njima nametnuli. Nisu, jebi ga. Da ljudi hoće više Čajkovskog koji je zabranjen, oni bi valjda bi Željko Mitrović, siguran sam napravio da, neko je mislio o Čajkovskom. I opera ovde, zgrada. Ne mislim ja da on ima ukusa, da neko ne pomisli sada da ja njega dobre, branim. Da. Jer misli čeko da mu stajem na stranu. Ne može da ga pomisliš, nema pisma otvorena da počnemo da zabavljamo sad i to. Nego hoću, kažem, ne, ljudi će odmah shvatiti to kao da stajem na čiju stranu. Ne, ja samo nisam za zabrane. Znači, mislim da treba sve da postoji, da bude sve dostupno, ali da ti imaš tu svest da sam vidiš šta je dobro, šta je loše. Da. Ja, mislim, jednostavno je jebat. Neće gledaš mene. Meni napišu, a, promeni govor. Brate, ne, ovo da me gledaš. Da li bi mainstream, da li bi underground imao smisla bez mainstreama? Pa kako? On ne bi bio mainstream. Pa ne, apsolutno, bi bio mainstream. Sve treba, što su vikali oni neki seljaci, pa četiri razine što je škola, kaže, ovo je staklo. Da. S oblikom. Te kad sipaš nešto u njega, postane čaša. da. Da se razumemo, ovo je staklo, sinko. Da viš kako lepa mudrost. Pa, jel bi Banksy bio to što jeste da ne postoji ova suprotna strana? Tako je. Jel bi imao kako da kažem, moć da pošalje tu poruku? Da, bi, šta, ali, ni, ali kad pogledaš njegove radove, nema mržnje tu. Nema tog vokabulara. Ne. Nema, ima podsmeha. Ima podsmeha, ima korekcije, jest. Ima ukazivanja na... Jest, ima, jest. Ali nema eksplicitne... Ne postoji poziv. Ja sam njegov veliki fan i imao sam i ja ideju čak da poput Mr. Brainwasha, onog Francuza lukavog, koji bi je pokrao gomilu ideja. Želeo sam da snimim jednu, samo nisam mogu da nađem sponzora koji bi finansirao moju potragu za Banksijem, zapravo. Da. Razumeš? Ne za njegovim identitetom. Ja ne želim tog čovjeka da ogolim, jer on da želi, on bi se sam predstavio. Ali bih voleo da sam došao u mogućnost da uradim intervju sa njim. Da. Kao što imamo svog Tom Vejca, Kolju Pejaković. Kolju. Kao što imamo svog Zapu, Rambo model. Jest. Tako mislim da imamo i svog Banksija Josifovski, pijanista. Aha. Biću iskren zapravo, taj momak dobro radi to što radi, sviđa mi se ono što pravi, pratim ono što on radi, imao sam čak namjeru da ga pozovem. U stvari si ti sad ljutla mene koji sam ga stavio u istu rečenicu s Banksijem. Možda. Onda se razumemo. Da, nije, jer meni to jeste na nivou tog angažovanja. Drugačiji je jezik, drugačiji je pristup, drugačije su teme, ne mora da bude društveno, politički angažovano, može da bude i nešto. Ne mora. Lep balon od srce. Lepo on radi, gledao sam ja akciju na reci koju je napravio. Ali, hoću da ti kažem da ga imamo i da imamo takve ljude. Da. Ajde, on je uspeo da izađe malo na površinu da se vidi. Da. Pa i Breakersi su u nekom momentu morali da uspeju malo da izađu na površinu, pa je neki producent rekao, e, dođite ovamo, sad ću ja vama da, meni da zarađujem za zaradu, a vama za platu, i sve to, mislim, moraš u nekom smislu, ekološki pokret. Jeste vi svesni da ćete jednog dana morati da sednete za stol s njima? Jer, u stvari, vi to tražite time što... Bolje da ti ne kaže moje mišljenje o ekološkim pokretima. Nebitno, nego povlačim analogiju, samo ako si izabrao taj put, pretpostaviš šta je kraj tog puta, a to je da sednem s njima za stol, kojih se toliko kao gnušam ovo. Pa ne možeš, mislim, ne možeš. Da. Moraš da shvatiš da je to, u stvari, krajnja tvoja instanca. Da pričaš s njima.
to je tačno. Izvini, mislim... Ne, ne, jeste. Ne, razmišljam... Super je razgovor. Razmišljam, taj dečko, mislim, on je sad povod, mogao je to da bude neko drugi u ovom slučaju. Da ne mislim da nešto imam lično, zaista ja poštujem svakog umetnika, bilo koga ko se bavi nekom umetnošću u današnje vreme, to je zaista hrabrost, znaš. Apsolutno. Mislim, hrabrost, ja vam smislu, hrabrost vatrogasca. To je hrabrost baviti se time, jer to ne donosi neki novac. Biti javan u svom stavu. Ne donosi više neku slavu. Znaš, evo danas uzmu i vidjela si, naprave NFT od Michelangelovog dela, znaš, dodaju malo boje, svetlosti, snopa i ti si iskoristio, znači posrao si se po celokupnoj svetskoj istoriji odavde pa na ovamo. I ja ponekad se zebavam s tim stvarima i to je po meni isto jako loše što radim, jer u redu je modern... Ne mora bude, zavisi. Modern umetnost je u redu, ali ne treba da poništava... istoriju umetnosti i da negira. Da, ne smije da se bori protiv onoga što je uspostavljeno, nego mora da ga nadograđuje, da ga komentarije. Tako da ne bih želeo da mogu shvatiti da nešto imam protiv njega, zapravo vrlo sam ponosan što imamo nekoga ko uspeva u tim stvarima. Više sam pričao, zaista to iz jednog osjećaja nemoći, da ono čime se ja bavim nekako dođe do izražaja. Jer, znaš, zato što to tamo neko negde, neki tamo centri moći, ja ću ih tako nazvati, biraju to kao ko može, ko ne može, ko je podoban, ko nije, jebi ga. Dobro, to je ono što me vređa. U suštini utakmica se još igra, možda i on, mislim, drugi je, znamo se i tako dalje. Ne, pa eto, upućujem poziv, voleo bih da dođe da bude moj gost. Bravo, bravo. Zaista bih voleo da bude gost. Super je malo vreme. Pitanje je dana, godine, meseca, kad će da uradi nešto što će ovdje da kažu... Da. Jer on to inače i radi, nego je, još uvek je... U redu. Da, da, da. Još uvijek to nije toliko da smo mi ugroženi. Da. Ti si, ovo što ti si doživeo, konkretno poslednji ovaj koji ja znam, a to je ustajanje iz studija, hvala doviđenja, ako nemam prava na svoje mišljenje, to je nešto vrlo eksplicite, uživo u programu i tako dalje. Njemu možeš da odbijaš na koncept, na vreme, na aktuelnost, na ono... Ali mislim da će i on u jednom momentu uraditi osjeti nešto što... Da, iskači šablona. Možda i slučajno uraditi nešto što će njima da zasmeta, slažem pa će postati prvi tvoj gost ovde. Mislim, činjenica da on postoji i da je kvalitetan u tome što radi, to sam teo da kažem kad sam malo pre rekao, imamo svog ovog, imamo svog onog, ko što i Koreanci verovatno imaju svog Michael Jacksona. I... Kolja jeste Tom Waits, jebi ga. Ne znaš je li bolji pisac, reditelj, glumac? Kolja jeste Tom Waits. Znaš, to je... Pa i Rambo, mislim. Dobro, i Rambo je... A i sad sam rekao, Zappa je bio ono malo uže u žanru. Možda je više od to. Da, on je bio uže u žanru, ali uže u žanru muzički. Jeste, jeste. Ali kao pričalice, to je to. Da. Znaš. Da. I to je ono zbog čega ustaneš ujutru iz kreveta, kažeš, ima toga na svetu. Nema ništa lepše, ja noću kad nema šta da se gleda, a ne mogu zaspati. Pustim one na YouTube-u, one snimci, voice i to, talenti. Pa gledam po milionima pregleda šta je mogla bude za nju. Rasplače te talenat. Lepota. Ma da, sve sa tebe skine. Potpuno, kad neko, a vidiš ga, ima 14 godina, zna koliko mu je glas jak, zna koliko će da ih sve sad obori s nogu, a tokom izvedbe nijednog momenta ne zaboravi da služi pesmi. Da. Koliko god ono može sad neki novi solo svoj da pokaže virtuoznost, tu zrelost, evo sad se ježi, kad vidim tu zrelost, ja gledam, to jest. Da si ostao u službi toga. Recimo ti prokaženi Rusi, oni kažu aktior za glumca. Aktior, a nemaju glagol, nemaju glumiti. Služba. Više nisam da. Mislim, ne znam, ja mnogo toga ne znam o Rusiji. Mislim, odrastao sam na zapadnoj kulturi, mislim, kako ti kažem, kulturi zapada, mislim. E sad, na nivou ovoga što pričavam malo pre, kao da je bilo više interesovanja za ovo, a ne za Pink Jack and Medium, ne bi imao toliko splavao s ovim, nego bi imao više filharmonije i ovog onog. U Sankt Petersburgu postoji 112 pozorišta koji se samo bave ruskom literaturom, ruskom dramaturgijom, znači, lažem, slovenskom. Da. I plus ovih pozorišta drugih, što je. Da, da, da. 112. Ja sam bio 4 dana tamo, obišao sam deo Carske palate. Kako mi imamo pozorište? U Beogradu? I u Beogradu, sa ovim ad hoc i alternativnim i tako dalje scenama, i to mislim da smo 20-ak i nešto. Pa malo je to za veliki grad.
A mnogo je kad pogledaš da se kod nas, recimo, osrednja predstava doživi 50-u. Da. A što je, pričam s kolegama iz Zagreba, kaže mi 15, a možda se promenilo to, sam pričao pre 10 godina s kolegom. Dobro, ali pričamo o onim predstavama, igramo 12 puta, tipa... brate, ako je relektira, igramo još 2-3 puta i čao, nema, nije publika. Da, da. Jer ovde imaš kao podatak neki, da nekih... u tom momentu kad je bio taj pa pre 5-6 godina, 180.000 ljudi konstantno cirkuliše u pozorištu. Da, u pozorištima. Da, i, da, da. I to je pozorišna publika. Mi imamo ono, na 200 predstava imamo desetak ljudi koji su 11 puta gledali. Jer ljudi se vraćaju. Da, pošto da, da. Ti opet kad vidiš, ne znam, Dobro da bolje ne može biti sa Jack Nicholsonom i sa... O, moraš da ostaješ. Da, da, da. Ko to tamo peva kad naletiš ide do kraja. Tako i ovo, vraćaju se ljudi i kod nas je verovatno, ne znam u kom momentu, ovaj, ali si izgradio taj odnos prema odlasku u pozorište. Da. Nije to svuda tako u svetu. Da, dobro, imamo mi dosta i, i ove druge strane, reći će da gledam sve crno, ovaj, imamo i lažnu pozorišnu publiku, imamo... Imaš. A ima i predstava, brate, koje su kao ono za, za narod, znaš. Ajde, imaš i lažne kafane. Nek se nasmeje narod, kao, znaš. Da, da. Što je opet legitimno i treba. Pa jeste, mislim, to ali, na nivou daljinski oči. Ali meni kad kažeš čovjek... pozorište, ja smatram to je, znaš, neko ozbiljno delo. Ne mislim, da li je žanrovski ozbiljno, da. Mislim, dramu, nego... To je, znaš, pozorište za mene, kako ti objasnim, na nekom, mi smo tako vaspitavani u to vreme, znaš, nije bilo tih jeftinih predstava za uzimanje keša. U pozorište se ide, dobro, znaš. Mi smo vaspitavani na ono, 8 sati rada, 8 sati odmora, 8 sati kulture. Da, dobro, ja nisam nikad radio 8 sati. Ma ne, znam, nija. Nešto kratko. Ja nisam radio dan u životu, ja naplatim što čekam. Gospod. A glumim za džabe. I onda mi lako. Ovaj, ne, kažem, i one su legitimne. Pitanje odnosa prema. Znači, kaže, sad stigao tekst od ovoga, daj nas trojica to napravio, putujem tezga, čekaj, stani. Ispostavit će se da li je tezga ili nije. Ja neću u startu da mislim da je nešto tezga. Ja svojim odnosom prema tome dajem tom delu pristupom, odnosom, ozbiljnošću i da dajem tom delu ime je li tezga, ili je nešto ozbiljno, ili nešto festivalski, nešto začudno, nešto ovo, nešto ono. Ne postoji, kako ti kažem, ta podela na čisto piće i koktel. Sve je, mi smo pozvani da implementiramo stvari jedne u druge, da mešamo ulje i vodu, da probamo opet na ovoj temperaturi. Da. Znaš, mi smo istraživači na nekom nivou. Da. Mislim, da. Kad si umetnik, ja? Tako da u tom smislu ne mora sad, u redu, to, tamo ne zalazim. Kao što malo pre rekao smo, nije bio Kubrick moja šolja čaja, nisam ga razumio, nisam jeo pihtije sa 6 godina. Neke sam knjige morao da čitam te kasnije kad sam odrastao da bih mogao da shvatim. Lovac u žitu sam skontao sa 30, jebote. Da, ono. Da. Ja, čitao sam ga prije, ono, kao čitaš i ono, čita tebe. Tako je, tako kao je. Kao ne znam šta čitam uopšte. Sve je proces, sve je to na nivou, ne određuj se, nego pusti da te život i prevari i da to sam pustio. To sam pustio, život me prevario, zajebo, okej, okay. Ali znaš šta je fora, ljudi nauče iz toga nešto. Ja ne. I to je jedna od stvari, odlika zato glupog čoveka. Zato sam ja danas ovde, reci. Pa evo, pitam te. Nije šalica. Viš, ako sam se nasankao na pijanistu. Tijelo sam, u stvari, ispašće na kraju još da imam nešto protiv momka, koga zaista nije, cenim. Nije, ti samo, ovaj... Ne veš što sam, pa ne radim dugo na televiziji, ovaj, radim. Razumem te. Njemu, čovjek se bori na svoj način, da. Pravi umetnost kakvu on pravi. Ovaj, da li tu ima utjecaja drugih? Ima i kod mene. Pa ja, okay. Evo, radim dizajn. Radio sam za mnoge strane kompanije. Radio sam za njuški taksi. Wow. Da. I sve to, kad pogleda neko ko zna, reći će, pa meni ovo podsjeća na ovog i ovog lika. Ili me podsjeća na ovo i ovo. Naravno da podsjeća. Da. Umetnost jeste malo pozemljivanje od svega. Mora neka inspiracija da se uzme. Ima liko, izvini, poručio sam knjigu, stigla mi je konačno iz Britanije knjiga Kita Haringa. O njegovi radovi, sećaš se tih čuvenih žvrljotina koje su značile mnogo. Aha. Na MTV-u se pojavljivo. Sećaš se Kit Haringa? Doodle. Umro je mlad isto, bio je blesav, ono, mogao je svašta da napravi. I ovaj, ima lik koji to radi, ne vidi da li Nemac, šta je, Holanđanin. Ukrao ga je, potpuno ga je ukrao. No.
ali opet te uneo nešto i svoje u tu celu priču. Tako da i ovaj Nemac meni interesantan znači, kako on to radi. Znači, kao što mi imamo svog Tom Vejca, tako i Holandžini imaju svog Bregu. Jeste, i ovo imaju Haringa, ovo imaju ovoga, Banksija, ovo imaju Picasso, ne znam, nije bitno. Da. Oscar Wilde je valjda već u tim godinama, ono, rekao, otprilike, ne postoji jedinstvenost, postoji samo originalnost. Da, sve je već izašlo iz ljudske duše. Da. Mislim, pa neko je bio rekao da... izlazi na nove načine. Neko je već bio rekao da je sve već ispričano. Sve priče su ispričane i isto bilo ta varijanta. Ali opet, kako ćeš ih ti ispričati i doživjeti? Tvoj doživljaj toga može bude ista identična priča. Da. Znaš, to ti kao na priči iz vojske, kad kažu, niko nije isto proživio vojni rok. Apsolutno. Znaš, mislim, uzimam banalan primjer vojnog roka. Mislim, super je primjer zato što tu imaš i dolazak sa raznih strana. Jeste, jeste. Neko ko je, ne znam, naviko da mu tata ujutro ostavlja jest. 2000 dinara za školu, naravno da mu tamo bre ima ljudi pakao. Koji nisu znali perta da vežu, koji su plakali za majkom uveče. Koji su beton ovako kuckali, pa kada ga provališ da kucka. U toaletu se, ako se sećaš, najbolje videlo ovaj, ko je kakav, svašta se na zidu ima nalazilo, a nisu grafiti. Da. Pa ne, čistio sam ko je, pokazni. Visim, da, pa jeste, čistio sam pokazni 1000 puta TVC. Pa da. I na kraju kažem ti, ne bih želeo da budem pogrešno shvaćen. Ne da ljudi ne shvate pogrešno. Da. Kažem, gledam kako biraju određene bendove koji valjaju, gledam kako biraju određene filmove koji će biti gledljivi, znaš, jer su inkasirali određenu svotu novca. Koga boli dupe kad gleda film, koliko je inkasirao film? Mene zanima film. Zanima me radnja i da li je gluma dobra. E, viš, znaš, to smo mi analogni igrači u digitalnom svetu. Ja ne pravim sad predstave, ja pravim proizvode koji moraju da se isplate na blagajnu. E pa to je druga stvar, ali ja kao gledalac, ujedno i kritičar, naravno. Pošto ja od malena sam u bioskopu, ja gledam to jako, ja gledam zaista strane, nije bitno čija je serija, da, koja je proizvodnja u pitanju. Sad sam vidio nedavno lošu kritiku jednog našeg poznatog reditelja, znaš ga i ti, koji je rekao da je ova serija Područje bez signala, pa sranje, odustaje na 28. minutu. Meni se lično nisam sviđa. Nisam se još zakačio za to. Meni je serija vrlo dobra, po meni. Znači, nebitno je da li dolazi iz Hrvatske, da li dolazi iz Slovenije, dok da dolazi, ne zanima me. Naših serija sam gledao dobrih. Šta se sao s vašom serijom? Ti Koljaka stradili. Advokado, prikazano. Gotovo, sve je završeno. 25 epizode, da. 20. Znam da je bilo nekih loših kritika na to. Toga sam se naviđao. Ja pratim sve kad ljudi, pogotovo kad se tiče filma, serije, sve pratim to. Znaš, ne biram šta ću gledati u odnosu na to da li neko kaže ne valja, valja. Znaš. Da. U startu, već na papiru se videlo da će to imati neki svoj jezik na koji će se određena grupacija odmah zakačiti, određena grupacija odlučiti da li se kači, a određena grupacija će reći šta je ovo kineski. Da. Tako da, ona i nije pravljena da obara gledanost, nego je iz kolje nešto izašlo, to stavio na papir, mi smo pristali na tu vrstu igre i tu estetiku Miladina Čolakovića sa tim nekim širokim kadrovima, Cinemax, kako ga on zove, taj kad je široki, nema veze, ali Cinemaskop. Ovaj... Cinemaskop, bravo, hvala. Ipak si... Od struke. Učim polako. Ne, ali ja ne bih verovao da ne želiš kad boraviš toliko, ono, krenu stvari da ti se lepe. Ono, da. Počnem da pitam, 35-ica? Da, samo da znam koliki je. Okay. Pa vidio si malo pre kad smo se namještali. Da. Sve je, bre, mislim, sve prelepo, sve... Gorčuje mi usta kad stalno ukazujem na probleme, da. Onda lovim sebe tu, da li sam iz ličnog ili sam iz realnog. I onda uvek završavam neke razgovore o nekim lepim ljudima, dobrim stvarima koje se rade, dobrih stvari koje ima na ovom svetu i dalje. A sve manje se tiču ljudi, a sve manje se tiču... Ono. Ja bih jako volao da popričam s Koljom. Kolja mi je zanimljiv uopšte kao celokupna pojava, kao muzičar, da ne pričam, sad to je druga priča jedna, kao glumac
fantastično. Autor, bre, autor, rođen autor. Ali i ono što on predstavlja i one mudrosti koje on iz sebe izbacuje, a deo su neke naše pravoslavne tradicije, da, su isto interesantne za poslušati. Tako i je. I mislim da bi bilo interesantno... I sad kad bi razgovarao s njim, on bi ti prvo bi se koljao grad i rekao, to nisam ja se rodio s tim. Ja sam prošao kroz neke paklove svoje. A znam kroz što je prošao sve. Pa sam došao do ovoga što i dalje ne znam da li interpretiram na pravi način i da li ja to, mislim, vrlo je oprezan u suštini, hrlika, veruje sebi kad izlazi iz njega umetnost, da, i kad inspiracija ima i kad nešto hoće da kaže, ali kad se postavlja prema nečemu je vrlo pošten i vrlo, mislim, taman je gost za... zanima me zato što... pošto sam ja tip koji čita život sebe traži, jer smatram da je jako bitno da sebe tražiš u svemu. Tako. I moraš da se menjaš, znači menja se čovjek, sazreva, neke stvari ne gledam više isto kao što sam gledao pre 20 i kusur godina, jer imam, evo, u petak, stvari danas, 49 godina, pošto emisiju, pa emisiju puštam u petak. Ja onda ćem... srećem ti rođendan. E, hvala ti! Pošto u petak snimano je danas, ali u petak je pušten, pa onda kao danas je rođena naša navika sa snimanja. Već unapred izračunaš kao kaj Rambo teo da me zajebe, bio nam je gost i Rambo kao, a jeli, koliko je sati? Pošto je bio besan, nešto ga Marko zajebo za vreme, za ulicu, tražio 2 sata i sad onda se čeka, smišlja kako će da vrati. I kaže, a, izvini, a koliko je sati? I ja izračunam tačno kad je subotom išlo tada i ja kao, pa 5:20, a on ga, a hvala. Da. Bio si spreman, da. Da, pošto se vodilo da emisija ide uživo, kao, a nije. Veliki demistifikator. Ma, genijalan je, a ja ga volim baš zato što je takav, razumeš, jer to je Rambo, tamo onaka ne bi to radio. Jesi gledao kod Olje, kad je bio ono, sa Bakićem i sa ovim, čuti, slušaj. Ljudi, ima još ne znam koliko kitova na svijetu i belih medveda, mi pričamo ovdje o učinu. Evo vam 6. oktobar, jebova 6. oktobar. Genijalno to. Jest. Genijalno. I nekako je jednostavan i otvoren. I brate, muzičar, ima taj neki iz France Percher na 93. 94. koncert. Ta kaseta mi se izlizala bila, pa sam to posle nešto skido, tražio. Pa dobro, on je majestor, on je jedan ingeniozan lik, zaista, da. I to je ona granica kada je, znaš, to se... Gledaj kako su nam lica drugačija sad kad nešto lepo govorimo. Pa, znaš šta, ja sam zaboravio o lepim stvarima da govorim, nas toliko truju. I ja uglavnom... Svi smo, pa svi smo. Ja pravim svoje bekstvo, moje bekstvo je porodica. Porodica i taj pokušaj od toga što ja radim umetnosti, radim taj dizajn, planiram tu školu na nekom drugom nivou da napravim, radim na sajtu i tako dalje. Ispunja me to. No. Ja volim ljudima da prenosim ono što znam, smatram da će biti teška vremena, pa ako taj digital bude živ, snaći će se, nekako će obezbediti sebi hleb, ako budu vežbali, bili dobri u tome. I ispunjavam se. I pritom ću i ja nešto da naučim. Jeste. I moraš tamo da se usavršavaš i to je meni interesantno. Ja sebi zadam zadatak koji je nemoguć i onda ako to ostavim, onda sam jako srećen. Inače, pobacam 1000 radova, možda bi neko rekao, pa zašto, to je baš dobro, meni nije, i onda ja vežbam, ali kroz to nekako rastem, i to mi je super stvar, i bavim se s time, to me jedino spašava. Da. Podcast mi je donao malo glavobolje, u smislu, zato, pazi, sve ovo mi je donao glavobolju, jer ja posao nemam. Da. Ja zapravo sam bez posla, znaš, a to je jako teško kad imaš 49 godina danas, znači, a brineš o... To nije tročlana porodica, to je sedmočlana porodica, jer tu su i roditelji Sandrini, tašta, tu je Keva, tu je Burazer, svima njima, a ti kao najstariji, negde od tebe se očekuje da budeš hranitelj te porodice, kako to ono kažu, obezbeđivač na neki način. A ja sam sad u varijanti, živim tako kako živim. Sloboda košta puno, znaš. Ja, mnogo košta. Najmanja cena koju možeš slobode da platiš je ta da se prebaciš na neki drugi posao. Mislim, koga boli dup, ja sam otišao da budem konobar, dok god mogu da hodam, nije bitno, otvaram ugalj, moji drugari neki koji su završili gomilu fakulteta, evo ih rade na građevini. Znači, nije sramota, nije jedan pošten posao, nije sramota. Sramota je ovo što ovi rade. U stvari, svi oni koji to rade, to sam teo da kažem. Pošto i sramota je da legneš sad i da... I da očajavam, što kažem.
u očajavanje, u lenjost, sem i posadje. I to je bilo sramota, naš, ali je jako teško jebote izboriti sa svim tim, prvo sa sobom, shvatiti da si nešto stvarao uzalud, ali kao u onoj poemi, pesmi Rudyarda Kiplinga, ako si spreman da porušiš sve što si sazidao i kreneš iz početka, sećaš se dela pesme, mislim da to je jedna veličina, mada sam prilično umoran, da ti kažem iskreno, od stalnog, konstantnog stvaranja svega iz početka. Pitan se gde sam ja onda utrošio svoj život, u konstantne početke, a da nikad nisam završio nešto, ili je to možda, pazi, moj odabir, definitivno, da tako ne živim. To mi jedno mi Bob Živković rekao, pa ti kaže, ako si tip koji će da klima glavom, kaže to, ti onda to izaberi, ali ti vidim da si očigledno, tip koji da. To ne može, i onda tako. Prihvatiš to, takvu igru, i nastaviš dalje. To je tvoja radna temperatura. Pa znam, da, i najbolje funkcioniš zapravo kada ima svačega da se radi. Mm. A kada se ulenjim, onda sam ulenjen do besvesti. Mm. Pa ja ne izlazim iz stana zapravo, moje kretanje ova dva dana je neopisivo. Juče smo išli da se ošišamo, to je sina sam vodio, i danas smo išli da zamenimo patike, rekao sam ti mislim sam porašću, uzao sam 43, rekao ajde sigurno ću na sledeće leto da izžigljam, jer ja leti budem mnogo viši nego što sam danas. Da, i raspust je leti. Raspust je, aj neka mi za školu za septembar. I i onda smo otišli zamenimo, ali zapravo je to kola, iz kola do ovoga, i ta šetnja mene umori. Ja posle imam upalo mišiće, ja se ne krećem. Ti si ni za šta posle. Nije, ja, nije, pa... Pa ono, kako se uzme, ne znam. Ali uglavnom miš i to. To je. Imam ih mnogo, a jedan je od njih pasao pre dve godine. Jedan od mojih stričeva, ono, potpukovnik s 38 godina, zove me. Maš li Šekspira da me pošalješ, sine, ne mogu ođe u bar da nađem. Znači, sve ga je zanimalo i sve. Pa na nivou ovoga, kaže, ti svršeni glagolski oblici, saznao, uspeo, ovo, idi na groblje, gdje ti je mjesto, lezi, brate. Da, da, da. Jer šta je ostvarivanje želje? To je kraj. Da. A tebi bi on sad rekao, slušao bi te ovako, pa na pola bi već počeo da ti daje znake da... Da, i onda bih rekao, jesi ti pomenuo da imaš djecu, ono, pa nisi ti glavna uloga u svom životu, ko te pita, bre? Tek sad ima se boriš, kako ti kažem, tek sad si u službi nečeg što je veće od tebe, što je značajno, što si izabrao da postojiš. Ali moram da slušam Sun Cua, ne možeš uvijek da napadaš, moraš da znaš kada napadaš i kada moraš da ćutiš, da sačekaš moment napada. Tako je. Jer sad bi bilo zaista glupo. Jer... I da pretpostaviš da je onaj tamo imao prevod Suncu na svoj jezik. Znam. Da? Pretpostavljam mu davno. Imao je, jako je on, jako, kako da kažem, izlizan i uglavnom je ta predosuda, kad su počele sve narodne pevačice da govore omiljenog pisca Paula Coelha, ja sam prestao više da čitam njegove knjige, iako ja volim te filozofske bajkovite ove stvari. Zašto sam valjda još uvijek infantilan, pa mi to prija. Ima jednu knjigu koja se zove Priručnik za ratnike svjetlosti. I ko nije pročito, neka pročita. Zato što je nekako uspeo u toko malo reči da zapravo zahvati sve. To je nešto poput Sun Cua, ali na jednom drugačijem nivou. Aha. I ako nisi pročito, baci oko na to. Da. Ti ratnici svjetlosti, ta njegova vizija, iako on imao bogatu biografiju ispunjenu, boravkom u sektama, on je bio i producent gramofonskih ploča i svašta nešto, nije ni bitno, vrlo interesantna, taj usponi pad, način ratovanja sa sobom, sa drugima, to je on napisao na jedan izuzetan način. I zaista je to jedna stvar koju, ako da, možete, pročitajte. Da, očigledno osvojio tu temu. Nisam teo te prekida kad si rekao, ovom se bavio prodajom ploča i ona bi u sektama, ono, što bi rekli naši prevarant. Svašta je radio, trangi, prangi, ovo. Valjao neku robu, znaš, on je na pijaci na Kaliniću i... Da, da, ali evo, super je, recimo, što si to pomenuo, zato što ideja da ti samo od profesora možeš nešto naučiti i od nekog sa statusom ili ovo, ono je... Pa se odavno ti možeš naučiti od prosjek low life-a najgoreg, ono...
kome ne bi orah iz ruke uzeo, nešto kod njega vidiš ili on nešto kaže ili nešto kao kolateralna stvar dođe do tebe što ti nešto znači. Da. Tako da, svi smo tu jedni zbog drugih. Možda smo svi jedno, ko zna. Eto, to je ima sad, ta teorija. To je ta, to je ta Teslina ono, linija. Da je sve to povezano energijom, da je sve to... Pa, bila mi je devojka koja tumači snove na psihološkom nivou. Ovaj, znači, ne voli Freuda, Jungovski više i sad ostali. Čekaj, sve tu što bežiš da, pošto ja to čitam kad sam... Pa Freud, ono, znaš kako je sve seksualno, da, aha, ovo je da, kolektivna da, svijest, ovo je više individualno, da, je super ego, ego i tako. I ona je u jednom momentu, i ovo ispade mi misao iz glave. Izvini, ona je, ti je gostovala? Da, nego, radi se baš o tom nekom tumačenju. Tumač snova, da. Zašto se snovi tumače na način da svako koga sanjaš u snu predstavlja tebe. Znači, koga god da si sanjao, prvo pitanje psihoanalize je, ok, na šta te to asocira? Šta izaziva ta osoba u tebi? E, to što izaziva ta osoba u tebi, ako sanjaš zlu osobu, to je deo tebe. Tako da se ta analiza zasniva na zapravo svi ljudi koje si sanjao, jako je bitno da popamtiš te delove i objašnjavale kad može da se san zapamti, kad nije non-REM faza, kad je u REM fazi, sada ne prepričavam tu emisiju, mogu da pogledaju na podcastu, postoji, znači, svako koga sanjaš u snu predstavlja ono što je izazivo ta osoba, neku emociju kod tebe, e to je zapravo deo koji je u tebi, to si zapravo sve ti. Tako da, ako malo bolje obratiš pažnju posle nekog neslaganja s nekim ili nešto da te kod nekog iritira jako, to je u stvari tvoja osobina koja tebe iritira. Moguće. Kod tebe. Da. Ja, Pau Gasol je veliki košarkaš, igrač, a nema neki nazdrav, ja bih ga zavario šakom odmah. Znači, to mi je antipatičan taj. Ja ga ne volim, nikoga ne volim. E, ali umem, recimo, kad smo predugo u kafani i kad tu, pogotovo neki mlađi tako nešto oče, a onda naraste moje ego i postanem Pau Gasol lično, brad. I onda sam mi se zora, kako vi ništa ne... Počinam da dobijem taj oblik koji bi nekome... Znači, podložan sam da budem arogantan. Nisi ti jedini. Apsolutno. Niko od nas nije mu na to. Apsolutno, nego ja možda sam pozvan ili sam uz posao imao sreće da osvestim to kod sebe, da ja te stvari sa sobom rešavam. Upitam se, razmišljam o tim stvari kao čekaj. To je nešto iz enciklope, nešto što se koristi kao udžbenik za nešto. Jeste, jeste. Usko pravo, ako je to reklo, a ja imam ovo, šta je to kod njega? I samo u tom momentu kad ti proizvede, samo treba tu na licu mesta da kažeš, evo ga, evo kako bi sad glavom u zid udario, jer ne mogu. Ja recimo, isto kod sebe, kad uhvatim takve stvari, mada sam ja lik, pričao sam ti da mrzim tu današnju priču današnjice, savremenog društva, o ljudima prepunih samopouzdanja, jer to je način na svetu da se puni samopouzdanja. Jedno je gurati sebe, ti to možeš i bodriti sebe, radi to, radi, možeš, uspjećeš, probaj, optimizam, ono, kakve su ti misli, takav ti je život. To je samopouzdavanje. To je, da. Ali samopouzdanje, ta prepunost sebe, taj ego koji je svuda prisutan, e, to treba znati razlikovati. Meni su često pripisivali da sam egomanijak zato što ne dam za sebe, a to nije... Dobro, ljudi su skloni da... To je malo mešanje sa ne dam za sebe. Šta im treba, oni to tako... Znaš, ego je nešto drugo. E, taj ego, ja recimo nikad nisam bio tip koji nešto puno veruje u to. Nema samopouzdanja, znači ne mogu reći da imam samopouzdanja, ali verujem da bi nešto mogao da pokušam i dam najbolje od sebe. Da. Znam da ću dati najbolje od sebe. Da, i postoje kategorija gde si apsolutni car, što kaže Ronnie O'Sullivan. Ljudi, ja kad igram snuker, ja se osjećam kao Superman. Pa ja kad sam na radiju. Ja radim nešto što na neki način koji ne može niko drugi. Eto, isto se ja tako osjećam na radiju. Kad sedem ispred mikrofona, kad me ne vide ljudi, sad me nažalost vide, kad me ne vide, kad ja mogu da pustim i muziku koja me diže, kad ja mogu da uskočim, kad ja mogu da kažem, ja se tad osjećam jedino tada svoj, baš svoj. Na sceni sam... I stand-up volim. Da. Volim da vidim te osmehe ljudi kad se smeju. Kad se zacene, znaš. Svako ima svoju, ono... To me baš radi.
a nažalost dugo to nisam osetio. Jedina osoba koju zasmejam to je Sandra. I onda sam naučio sebe da shvatim u stvari, ok, to je moja publika i jedan čovjek je publika. Ova pozicija koju si izabrao da dobrovoljno budeš javan u stavu i u mišljenju i da dobrovoljno daš ljudima za pravo da ti se, da to komentarišu i ovo ono, je pozicija u kojoj si ti uglavnom iz svih ovih komponenti o kojima smo do sada razgovarali, znači kako su ljudi prepametni, puno samopouzdanja ovog onoga, provodiš dosta vremena pod uticajem zla. Da, da, da. Prejako sam rekao zla, nego loše namere. Pa da, da, da. Negativnog tog utjeca. Što je vikao Miles Davis, ono si što slušaš. Da, da, da. Ono si u čemu boraviš. I onda ti begovi u porodicu, ono što te ispunjava, što ti daje osmeh na lice, ono, moraju biti češći. Ima neka studija isto iz Massachusettsa, oni valjda imaju vremena za sve. Da, oni rade dosta toga. Koliko kondom može da se napuni, a da ne pojedite. Nebitno. Kaže, ali zanimljiva studija o gojaznosti u 20. veku zapadne civilizacije. Kaže, mozak glad prepozna kao prvu, ono, osnovnu neku, otvorili, zvonilo je za školu. Sad, šta je prvi čas? Prvi čas čega? Do čega mi je? Joj, daj mi, molim te, šveps, je... I daj da odemo na izložbu. Sistem je dosta vremena potrošio da kad zvoni za školu, nije bitno koji je prvi čas. Daj, zove hamburger, brate. Kad oseti glad, da. Uopšte ne ide dublje za čim. Daj, zovem ekipu, brate, odavno se nismo okupili. To je glad. Da. Ali mi, pošto, i da li nemamo ekipu ili ne, mi pozovemo, donesi. Da. Zanimljiva studija, čisto su objasnili ljudi kako mozak, ono, funkcionira. Meni kada je taj neurohirurg objasnio da ja nisam bio pacijent, kao gluvoćeva, nisi ti, kaže, pacijent ORL. Tebi sve unutra fino radi, tebi život ne prenosi informaciju. Zašto? Kad smo ispričali šta? Pa kaže, da. Ja sam rođen kao levoruk i levonog. I uz starijeg burazira sam jedan vrlo rano, sam neki 5-6 godina naučio da piše. Ja od one sam dece bio koje su, kad su kod kuće, crtanje, pisanje, olovka, papir. Slomim levu ruku na 2 mjesta. 2,5 mjesta u gipsu. I za to vreme, nešto. U istom periodu, ja krećem ujutru da se budim, ne čujem. Pa onda od zevanja, gutanja, ovo ono, opet proradi život. Ista se sinapsa u mozgu, pa isti centar pisanja i govor. Ali od motoričkih funkcija samo pisanje. Jer je vrlo vezano za misao, za govor. Da. Pa onda neki u Maroku kaže, why don't you teach yourself to write with left hand again, maybe... Da, da. Šigravno koji je, evo te živo. Bravo, evo. Dok puni onu energiju. Kako ću ja da vratim, ja recimo nemam čulo mirisa već... Jesi gledao priču o Dewey u Koksu? 19 godina. Šta je ovo? O Dewey u Koksu. John C. Reilly, možda kao bilo da pogaš. Znam koja, ne, nisam gledao. A čekaj, bre, ovaj... Presekao sam brata na pola. Komedija. Da, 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 da. On je kad je presekao brata na pola izgubio čulo mirisa. E, ja sam pre 19 godina. A šta je bilo inicijalno? Pa ne znam, sedeo sam u studiju, tad sam primetio da ne osjeti miris. Znaš, ti ne možeš da kapiraš da ne osjećaš mirise. Da, razumem, da. I sećam se, bio reflektor, isto su nas snimali u studiju dok smo radili, i ona smrdi buba se spržila na onome, kad to je ona cev. I svi su počeli, izašli svi, ja gledam u čemu se radi, evo te šta beže, šta je dobro, bilo malo se dimi, u redu je kao, kao, kako možeš ovi svi, ono, naš, ja ništa. Uvratiš sve priče. Tad sam shvatio da nema miris. Od tada, ništa. Znači, ja parfem mogu stavim u nos, samo će me peći zbog hemikalije. A čekaj, pre toga nešto da se stresno desi, neki strah. A meni se ceo život, ne, strah ne, ali stresovao sam imao milion u životu. Da, da, ne, pick one, ono. Ne znam kad sam imao period da recimo... Da, nešto je tigralo. Možda, stvari, izostanak stresa me toliko istresirao u jednom momentu da sam tad izgubio čulo jedna mirisa, jevo te. Bravo, bravo. Kao, nisam imao stres, pa mi se desilo, jevo te, kao, onako doktora da vidim. Za organizam. Da, da. Ne, moje čitavo tijelo funkcioniše u stresu. Da.
tada sam najmirniji. Kad sam pod stresom, puls mi je najmirniji, srce mi savršeno radi. Ja kad se opustim, tad ja brinem da ne capnem, razumeš ono? Zato ja moram biti jako štanto pod... Zamišljam mim, znaš ovi što kaže... Ne znam, vidiš dedu nekog sedi ovako, gluma nije stresna, Dragan, 37 godina, a sedi deda, je tako i pa. Ono, tvoja fotka, volim da idem u školu, Darko, 7-3. Pa šta ću? I ovako sedi to. Da, pa to kao. Ne znam, kada ti puklo je tada ništa, ne znam kako miriše, hrana više, ja po sećanju jedem hranu, ona mi koja su jela, koja su poznata meni, mu mozgu, dok sam osjećao mirise. I onda mi se učini da osjetim. Dršno, jedem i vidim, ali kad bi mi dao mraku da jedem nešto, meni je sve to isto. Svako meso isto. Možda po strukturi. Po strukturi bih mogao da pogađam, aha, ovo je šargarepa. Ono što prepoznajem. Pa vidiš, što se voća tiče, nisi u gubitku. Da li je mandarina, da li je pomoranđa, pa da li je jagu, isto, sve travuljina. Da. I nezgodno je, moraš samo se kupaš, da stano staješ dezodoranse, jer možeš ljudima da ne provališ, da ne mirišeš, a prijatno jevi ga, znaš. Ko što ja moram nešto da izmislim na krevetu na kojem spavam, da kad se okrenem da legnem na desno uvo, da ima neki šiljci koji me bodu i bude, da se vratim na levo, jer sam par puta nešto na pick-up zakasnio na snimanje, na probu. A pa to, ja stano kasnim, to je manjer nas, inteligentnih ljudi. Ja sam se u vojsci naplaćao piva da me ujutru kad uđe ovaj kaže, ustaj vojsko, ja ako sam na desnom, čao. Znači, gurni me, brate, pobažili, idem u kantinu. Mene guraju, jako da sam mrtav, ja sam astralno otputovo, to nije spavanje, to je astralno putovanje. Sad u zadnje vreme ne spavam baš dobro, jer ležem u šestu. Niko ne spava sad, kogod je ležao u koroni, nešto menja u organizmu ovaj. Pa promenio se, u šestu i tu legnemo, 5-6, radim za kompom. I onda 2 sata kunt, ustaneš, cigara, ovo ono, opet legneš 2 sata, a? Da. Svi se žalimo. Pa što to, kako to, šta je to? Nemam pojma. Ko zna. Wuhan. Dobro je dok još ležemo. Da, dobro je dok još ležemo. Dobro je dok još ležemo, ajde da samo preživimo i ovaj nuklearni rat pa da vidimo šta ćemo dalje. Ma ne, jedno je, da, ali jedno je, kako se zove, izvesno, preživjeti nećemo. Nećemo, pa nije nemoći. Samo je pitanje kako ćemo da odemo. Pa ne mora baš, znaš, tako. Da, ne, ja sam više na nivou, kad dođe taj, samo ne bi da me sramota neće. Pa ne bi nija, znaš šta bi prvo volao, da ne mora baš da deca stradaju ako moramo mi, nego onako, ne mora to, znam da tako u životu kako jeste. To s decom, to... Naša glupost će nas uništiti, mi ljudi smo, ono, ja bih ga gledam koliko je mržnje i kako je sve, dobro smo još i na broju. I složi se sa mnom u procentima makar. Ajde. Beli čovjek. Najveće zlo koji je u planetu. Apsolutno se slažem, to potpišem to uvek. Nema goreg zla od nas, belog čovjeka. Bili čovjek je usreo čitavu planetu, odmah ti kažem. Jedan deo je iritiran, je odgovor na belog čovjeka. Ja sam bio u Bucvani, u Africi, 6 meseci, bre. Ja znam što oni misle. Da. Znaš, ja sam tad osetio, stvarno što znači rasizam, znaš, kad te neko mrzi, jer si beo, brate, ne zato što si Srbin. Ne zato što si ovo ili ono. Evo vidiš, a taj je počeo da te mrzi zato što si beo, zato što je stolić imao neko njega mrzio, zato što je crno. Pa, zato što je njegovo britansko veličanstvo, znaš, Indice, maltretiri, ne znam da se odstavljaju, ma nek zabrane, boli me kurac, više, više, stalno da pazim šta da pričam, neću, bre, zato sam otvorio podcast da mogu da kažem šta mislim. Zabranite me, molim vas, eto. Jebote, snimat ću se na Spotify pa ište tamo na audio drive, jebote. Znaš, napustim televiziju, sigurnu platu, sve to, ovi moji se muče i sad ja pazim na YouTube što ću pričam. Pa koja logika to? Pa znam, ne. Pa kakav sam ja to sebi ja sam? Pazi, ne. Bravo. Kakav sam ja sebi ja sam? Pijanista, Banksy, ja Assange. Budi sebi Assange, neka to bude poruka ovog podcasta. Jusam, brate. Eto. Pa jeste, brate, treba smeti i izneti neke stvari. Ja, nažalost, nemam pristup činjenicama, odnosno... kako da kažem, mainstream medijima, dokumentima, vlada i tako dalje. Da imam, vjerojatno bih uradio isto kao on. Zato je bolje da sakrite od mene. Ako nađem kofer, bit će obiljen. Ali bih, ako ništa drugo, rekao ljudima, jedino što ostaje u životu, to je to dostojanstvo, da možda možemo sami da biramo kako ćemo da odemo. Mislim, ne znam, mi kada ćemo umreti u kom momentu. Ali te slike, možda ta jedna slika koju vidimo, ako uspemo da je vidimo, u tom nekom momentu, neka bude bar da smo ponosni na sebe naš. Da ne moram da se stidim i da sutra to moje dete ne kaže, otac mu bio lopu, nije smio ni da kaže šta misli, ima da kaže da li ko šta misli.
ja već godinama nešto piskara i sad je to krenulo, znaš, traženje po tastaturi gde je šta. Isto je sad s dva prsta, samo je malo brže. I jedna od tih stvari je kao neki scenario moj, gde deda iz neke čuke iz Crne Gore zove dva svoje unuka da dođu prije nego što on umre, da bi možda ostavio veliko bogatstvo. Uslov je da dođu zajedno. A decu su odvojili, kad su deca bili, da. Jedna Keva otišla za London, povela jednog, ovaj ostao u Beogradu, postao Bagrovan, ovaj iz Londona, profesor na univerzitetu, mislim, dva sveta. Da. I road movie od beogradskog aerodroma, to jest od Beograda, ka toj Vrškoj Čuki gore u Crnoj Gori. Šta misliš, šta je na kraju najveće bogatstvo koje im je deda ostavio? To je njihovo ponovo spajanje. To? Ima, to zemlje, to vam pripada, pa da. Vam pripada, mislim. Da. Ne raste tu ništa, kamen yes. To. Ali, djeco, niste se vi pitali da nemate brata? Da. Neko je umjesto vas odlučio da ti nemaš brata i da ti nemaš brata. Da, da, da. A pripadate jedan drugom. To su ono... Eto, nama fali tako jedan pametan deda, zapravo, koji će da nas spoji ponovo tako. I da se ne mrzimo ovoliko. Je. Ali, to će moći onog momenta kad budemo bili opet potrebni jedni drugima. Mi sad smetamo jedni drugim. Da, da, da. Sad nam je pa tesno. Pa smetamo zato što smo gladni, zato što loše živimo, zato da, što da. Nas predugo dugo truju. Predugo nas dugo truju mržnjom. Jebi ga, kad ti učiš dete da mrzi, ono će tući, on će biti buli. Ako ti učiš da voli crne, bele, žute, plave, da bude uljudan, da ostaje starijima, neće, da, znaš, neće baš takav da bude. Tako da sve do nas, zapravo su deca slika prilika nas samih. Naš. I svest u tome da je tvoj krug delovanja, da. Neko manji, neko širi, neko ima da. Prilike da od ono što je viko dali, ako imaš već talenat i on je da. Odobren i on je prepoznat i ako dobiješ priliku da ti više, ti sad moraš, ti si postao branilac ideje, da. Nisi više samo moja porodica, moja, ti si pozvan to. Je. Pa znači, onda ja moram da nastavim da pričam tako i dalje je. Ono što radim. Tako je. A ja sam baš želeo da pobenem više od toga. Ali vidim da a ne ide mi bekstvo. Imam ti priču i za to. Nema poentu, odluči sam. Mile Stanković, kolega iz Beogradskog dramskog pokojni. Mm-hmm. Epizodista po filmovima, ali jedan ozbiljan igrač. Iz like njegova porodica, on sam je ostavio za sobom petoro dece. Ovaj, u slobodno vreme je radio duborez, ali u punom drvetu ti napravi ram za ogledalo. Mm-hmm. Kad zapeva, imao je talenat, ne samo apsolutni sluh, nego ovo ovde da tačno napuni zvukom koliko te... Ni da zvoni, ni da je malo. Jedan, ono, pipnut čovjek, poseban. 98. Meni se svašta privatno u životu dešava, završavam akademiju, treba da se ide u vojsku, bombardovanje na vidiku. Ja ljut na sve, svi su mi krivi. Licemerje nalazim kao mlad glumac među ovima koji su to klanovi, ovo, ono, moraš da mu se dopadneš, moraš da sve to mene boli, sve to. Ja izgovorim to s Miletom. A voleo sam, mislim, i njega i Mrguda i Komnenu i Radeta Miljan i sve su to neki moji duševni, duhovni oci. Evo kada neko Mile, dođe mi da ode mi sve ovo, sve iz početka. I ovo ću, dobro si ime, legitimno. Zgubi čovjek utakmicu, pode. Sam si ušao u ovu utakmicu. Evo ja ti kažem sa strane, toliko znanja ima. Ti imaš snage da pobediš. I ne samo sebe. Imaš snage nešto da i za profesiju uradiš nešto što je nastavak za neke dalje sutra. Mm-hmm. E tad idi. Kad pobediš. To jest kad dođeš do ovoga što je ovaj Brahma Branar, ovaj Indijac, kad je mir. Kad je iz toga, kad više nemaš, da, ti očigledno još uvijek imaš poriv, ideju, nameru, pa neke iz srdžbe. Da nešto kažeš, da nešto u onog momenta kad ili postane tebi besmisleno, ili vidiš da si pogodio u živac i to uradilo ono što si u stvari ceo život hteo, tog momenta će neki mir da dođe uz tebe i onda ćeš da kažeš, čekaj bre za Coca-Colu da uradim novi logo. Niko da. Mene tera. Mislim, nisam da. Ja sad osvojio ovo sa pozicije Dalaj Lame, sad slušam sebe, postao sam arogant. I ja samo osvješćam te stvari i na nivou procenta šuta
sebe ono, aj sad, ajde, kalirao si, Bandoviću, zadnje dve godine radiš ono, ušao si u zonu komfora, aj malo ovo, aj malo, znaš, to što ti kažeš, samopouzdanje, pouzdavanje, boriti se, da, bodriti da. Sebe, terati se nadalje, istraživati, to jest, iznalaziti nove motive, da ustaneš iz kreveta. Jeste, jeste. A ima ih, nije da ih nema. Pa naravno da ih ima, pa to je onda apsolutno, daj se ubijamo da svi ko... ako ćemo da, ako ćemo tako da gledamo u životu, znaš. Da, ne? Da. Mislim, ovo si dobro rekao, pazi, meni uglavnom najbolje stvari u životu su se događale onda kad ih nisam očekivao. Iako to ne znači da se nisam za to borio, jer ceo ovaj život je borba. Tako je. Sve je to dovelo ovo do ovoga, sve je to povezano. Ali tada kad sam bio najsmireniji, nikad kad sam govorio, sad mi treba, baš mi sad treba, e tad neće doći, nema šanse. Jer ne bi znao šta bi s tim. Ma nema šanse doći ništa. Tada. U tom momentu. Ma ne mogu da nabacim sto evriće, razumeš, tada. Da. Ali tada kad sam, što ti kažeš, bio smirni, kad sam rekao, okej. Okay. Ili kad sam nešto radio, baš onako iz srca, samo za to, ne za novac, ne za ovo, ne za ono, tada je dolazilo. Međutim, taj recept ne može da se ponovi. To isto ima svoj moment kada to počinje i kad se to događa. Da. Onda kad si spreman, vrat, to neka viša sila zna tačno kada se ti spreman. Te energije koje se... imao sam ideju, neću više te davim. Ma ne daju što sam. Imao sam ideju i par ljudi mi je rekli da je zanimljivo ritam kao prvi neki vid sporazumevanja. Da. Po meni. 100 trambolina. 100 random mladih, zdravih ljudi koji mogu da skaču po trambolinama, koji se ne poznaju međusobno. Opšiveno kamerama, možda i dronić ovo. Sociološko, društveno, umetnički, istraživačko ovaj projekat, koji bi, recimo, ovako kažeš, imate 20 minuta, svako ima svoju trambolinu. Jedino je pravilo da se ne povredite. Možete menjati tramboline, možete šta god. Samo gledajte da se ne povređujete. U tih 20 minuta ja bih voleo da vidim koliko ljudi posle koliko vremena ima potrebu da simultano sa velikom grupom skače. Posle koliko vremena kreću individualci da se odvajaju od te grupe, a grupa i dalje dera svoje. Koliko njih je, dvoje njih ili dva njih ili dve njih su, samo te oči su se provalile i oni svoju priču skaču. Koliko njih je došlo tu da pokaže bre kako ume da skače? Jer ga gledaju kamere. Koliko njih sedi na svojoj trambolini i čeka prođe 20 minuta. To na nivou potrebe, to simon, to zajedničko, to ovo, to ono, nije večno i ne treba da bude. Upravo je istina u i, a ne u ili. Da. Imam prava da sednem sad 2 minuta. Imam prava i da krenem oko vas, da skačem, da bi vas iritirao. Da potaknem nešto novo u vama. Da. Što nije iz loše namere, nego je čisto deo eksperimenta. Kad razmišljam o tim stvarima, nekako dođe mir u mene, jer znam da bi na tom banalnom nivou, na trambolini, svi smo deca. Da. Nekako bi, na kraju ta jednačina bi bila pozitivna. Da. Verujem. Pa ima onaj, čak i snimak, ne znam u kom gradu, to sam gledao, da na YouTube, nemam pojma, nacetali su ono za školice naše. Aha, aha, aha. I na ulici. I svako god je prošao tuda, nije mogu da zrži, nego da, je... Da, bravo, znaš, bravo. Iskakao taj deo. I to je bilo baš jako lepo. Čekaj, Luna Park, šećer, nezdravo, bre, ne mogu, onu penu da je, kupim, pola da bacim. Ali mora da je kupim. Ja je kupim. I u jabuku, u šećerenu, i onaj susam, sećaš se, prije kao obavezno. Licidersko srce da ga bacim posle 3 godine kad sam ga zaboravio. I one svilene bombone i one lizalice, sećaš se, koje se tope sutra tek, mislim, dok ti... Čekaj, bre, za novu godinu, kad kreneš s jelke da skidaš ono pre 20 godina bombone. E, to je nekad bile bombone. Uvati nana da te odere od batina. Kako su bile ukusne. Pokvareno, sine, kako može pokvareno, bombone puno šeće. A to su bile tako lepe bombone. Svilene, ili kako je? Svilene, jesu. Imaju sada da se kupe. Ne, verovatno, to su iste. Verovatno, da. Pošto ima tezgi, sad vidio sam da... To me isto rado, evo vidim, ti si fan muzike i toga ja, ono, ploče su mi... Od malena sam u pločama, imam ih manje, imam ih više. Ja sad nemam gramofa. Ja imam duala nekog dobrog, ali ću da imam kupim. Tektiksove zvučnike. Kupit ću ja. Ovaj,
najozbiljniji bendovi sada sveta, izdaju oni svoje CD-e i to. Da. Ali vinil je opet fora. Hvala Bogu. Zato što je analogni zapis. Da. Ti od, zavisno si od proizvođača CD-ova, da li je kvalitetni ili ne, 10-15 godina je na CD-u materijal. Jest. I briše se samo CD, mislim, da. Ne, nije više, ovo je žljeb, bre. Jeste. I omoti su veći i sigurno je veći novac za nas dizajnere. Sve, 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 i plastika i znaš što. Evo ja sad treba da radim jednom momku cover za knjigu. Nadam se da će imati i te ploče. Da. Znaš da imaš sad one ploče? Možda i Blaži budem radio, možda, obećam i, ali ko zna da ću, vidjet ću. Znaš da imaš sad te ploče koje možeš na licu mesta da narežeš i on ti ih smota? To su stvari neka guma, plastika, ti, guma, da. I smota ti ih i u neki fišek ti ih stavi. Ti dođeš kući, samo staviš na... Iako je gumena kao. Ma dobre, jer fora. Žljeb je žljeb. Da, da, da. Voli da. Ovu iglu dupe, da li je dole guma ili cigla. Da. Ima sad ploča, pff, da. Što nikad nisi mogao da nađeš. Da, da. Gledam ih, jesu 4-5 mića. I svi misliš što drže cenu. Da, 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 jake su cene. Ono. Mislim, ako hoćeš da slušaš to, ako hoćeš original, kvalitet i to, brate. To je, to košta. Ali upakova, ja sećam prva ploča, prve dve ploče zapravo koje sam dobio tad iz inostranstva. Prva je njegova, Live on Sunset Strip, Richard Pryor, druga je Nevermind the Bollocks, Pistols. Aha, aha. Tako da su to prve dve ploče koje sam ja zapravo imao. Evo da ti odgovoriš, pošto Pakman. Ti Beograđanin i Urban si tip. Zemunac, tačno, mi Zemunci smo Zemunac, druga priča. Izvini, molim te, lokal patriotizam na prvo mesto. Ovaj, a ja sam neko dete iz nekog manjeg grada, pa i sa sela, ako ćeš i ovaj ono. Znači, šta si rekao, prva ploča je njegova. Reč pravi, da. Prva ploča moja je bila... ovaj, bre, Čegović. Petar Božović. A, Petar Božović, aha. Ono, drama Čegović, isto na ploči. Aha, aha. Šta si rekao, nije. Da je ovo bilo s Pistolsi? Da, nema vam da Zdravko Čolić. Ne, pazi, imali smo muzička. Mi, Keva moja kući imala Čolić, imali smo sve to što se tad slušao u to vreme, ne znam. Ne, ne, naravno, naravno. Da, Plavi dečaci, Zdravko Čolić, da. Blašević, ne znam, gomila tih stvari, ja sećam ti. Nego, ovo pravi sad foru. Ali za mene lično, i me, ja sam za ono na Čegoviću. Pa ja sam volio tog drugara, on je zapravo, njegov čale neki funkcioner tad bio. I ja sećam da on otišao i obećao da će, kao poklonit će mi ploču kad bude se vratio. Međutim, ja sam mislio, nikad, zaboravit će me. I zaista mi je stigla ploča, Nevermind the Bollocks. A ovo sam dobio isto od jednog, ofari, o, ne, mislim da sam ličio da pravi dobio od da li tetke. Ne mogu setim. Super je kad ti danđe neki poklon koji daj u kupi, a pogodete. Znaš, tad nismo shvatali, to je bilo baš tada. Naš... Čekaj, bre, kad reče muzike nigde. Kad moj ortak dole u ranju koji radi, ne znam, u ispozorište se znamo i baku, se živi s bakom. Kaže, dođe s posla, brate, ona gleda koncert u podne tih godina bio. Aha. Ona gleda ovako simfonijski orkestar, ona presa. I on kaže, nano bre, gledam te kao, da li ma bre, gledaš koncert u podne, od kad? Kao, kako to tebe? Ma ne bre, sinku, gledam, oni svi mu sviraju, on sam se veseli. Jer ovaj je u ekstazi. Da, da, da. Da. Tu je ženi kao, gledaj koliko ih je ukupio da mu sviraju mamu. Ljubo. A to je bogatstvo, nije ona glupa, nego je bogatstvo naravno, konstrukcije njega. A naravno. Bato, završavaj. Bato, hvala ti puno što si bio moj gost, mogu bi s tobom još 5 sati da pričam, ali evo, pošto ne planiram da padneš u nesvest pa da te budimo, ma ne, imaju ti podcasti koji traju po 3-4 sata, ali ja gledam da ne zamaram baš toliko. I ovo ćeš, verujem, nećeš ovako da ga pljusniš. Ne, malo ću malo da proći, da ga... ja svaki podcast pregledam, vidim baš ako je nešto baš bilo, mada uglavnom da sečem, znaš. Samo kad gost nešto traži, insistira i... Ja insistiram dva bloka reklama. Nešto i da obe budu moje. Može. Nađi na YouTube-u, ima snimaka nekih starih reklama. Jel imaš neku predstavu? Sad, ovih dana. Da, jel igraš nešto? Ma igram Pučino, igram Šopalović, igram najavi, Balkanskog špiva, ma jo. Pa dobre, pa kad dećeš nego ovde je. Pa evo, u Narodnom pozorištu Balkanski špijun na maloj sceni, Carstvo braka na maloj sceni i Deriviši svrt na velikoj, kad ga budu stavili opet. Zvezdara teatar, kako se zove, klaustrofobična komedija. Gledao. Uskoro ćemo na Banovom brdu da obnovimo predstavu iz Beogradskog dramskog Eling.
ovo je na naše prvenstveno zadovoljstvo ekipe, pa onda i publike koja iščekuje i stalno pita za tu predstavu, to je ono lekovito da, pozorište, da. To te zovem obavezno. Čorba od Kanarinca se takođe iz Zvezdara teatra preselila najverovatno, jer Čorba nije bila samo produkcija Zvezdare. I sad za vreme korone sve predstave koje su bile koprodukcije sa ovim firmama i to, su ćao, jer nema repertoar, nema mesta, jer samo jedna scena radi i tada sve, razumljivo, nikog ne krivimo, ali mi smo imali sreće da imamo to Banovo Brdo sad gore, Viktor i Andrija, i s njima u dogovoru. To Zvezdara Narodno, Jugoslovensko dramsko Pučina, Nušićeva, Šopalović i Simovića, sad radim sa Jagošem opet i opet Simovića Čudu u Šarganu. Mm-hmm. To će bude u aprilu premijera. S Majom Milom snimam film, počeo juče seriju Pad, čekam još jedna serija kad ovo završim. Dobro si mi ulovio. A, ujebot. Ja nastupam ovako, samo sekund. Nigde, znači nema nigde, imate podcast jednom nedeljno, ako gost dođe, dobro, i otvaram, ovo stvarno planiram, ovaj website koji ću otvoriti, gde će biti Kill moj... Kill Bill 2, radiš u petak, radim. Ne radiš u petak, ne radiš ni u subotu, bre, ne radiš nikad. Ja ne radim nikad zapravo. Iskini taj jebeni šešir, nerviram. Imam, otvaram taj sajt i tu ću da, to će biti portfolio i moj Sandrin, pošto je Sandra prelazi u... već sada može samostalno raditi postere i kavere i tako dalje, ali pravimo i tu školu online. Biće sada ono video kursevi koji ljudi mogu da kupe tipa ako će jeftino, pa kao za 10 evra kupe kurs, tipa 3, 4, 5 sati koliko traje, ili ako hoće uživo online učionica preko Zooma ili već nekog možda kvalitetnijeg, vidjet ću neke kvalitetnije platforme, imam već to radim dugo, mislim ove godine sam imao već koliko, 3 grupe smo imali i baš dobro, tako da može i uživo. Znači, gde ja sam tu, s njima pričam, mogu direktno pitati i tako dalje. Eto, razlika je u ceni, u kvalitetu, kvalitet će biti u zavisnosti od vas, mislim, to već ne mogu ja dodatim, ali to planiram. I da se prebacim uskoro potpuno na dizajn i da, eto, da ako vidimo ovo... Da ovo ponavljamo samo bez mikrofona i kamera. Apsolutno. Sedimo, pričamo ovako nešto pa to, lepo, šta ću im, ima dovoljno kvalitetnih TV voditelja i objektivnih na novinara. Na kraju krajeva zvaćete, znaš, ti nestaneš, a oni kažu gde je. Pa, do duše, da. Da. Pa onda ti kažeš zbog velikog interesovanja publike nego, još neću ja, otimaju se te radio stanica mene i to, nego neću, znaš da ja ne volim to, Slava zvali i ta sanja. U Mađarsku, ali govorio sam ga nekada. Ne, da, ne mogu setiti više tog jezika da, sada, da. Nije ne. To ta melodija, mislim, više ne znam, ne znam ni izvođača, znam kako da traje, promenili su se, brat. Znaš, mnogo ti hvala što si hvala tebi, bilo bi baš prijatno. Hvala ti.